Vojaže euforija, to je bila moja ideja da se uradi ta pesma. Jel imaš one fore? Aj, moj muskače, skače! Još malo za vas! Još malo! Vojaže na bini! Da, da. Da ja uđem u vodu, u hladno, pa da izađem još hladnije. A u hladnu vodu ne bi ušao? Brate, ja uzem, majke mi moja jebika, prolijem se, brate, po farmerkama i kao gledam. U međuvremenu jebi ga, brete. Ušoram se, brete. Ti si bog, brete. Ja mislim da je ono, Barbar Bobak je trap. Kao, brete, nisam nući, kao, družimo se, znamo se, sve to. Nisam nući, bure. Samo sam došao na termin, kao, ma daj, brete, danas Vojaža. Kao, pošto nikad ne znam šta ću da istotoviram. Ja sam već mislio da je došao Vojaž i rekao, ovo je moj DJ. Slika tu moja i čao. Gazde su bile u fazonu ko su ovi retardi. Brete, oni kao da rade Euroviziju, zaposleni su u Samo u svake godine. Samo se pojavljaju na Euroviziji, brate. Generacija Z. Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Lokal broj 3, zvanični podcast Generacije Z. Sa nama je bio Jovev. Biće raznih priča tu, znači mi smo plakali od smijeha, ono, gledat ćete... Znači, velik je ono... Svega će biti noćni život, DJ život, svega pomalo. Tako da ono, gledajte. Sjedite i uživajte, upali to. Upali, pojačaj malo sam. I nabodite tu šifru sefa, brate, čekamo vas. Ajde, ajde, ajde. Požuri. Nabadajte te šifre, 4 cifre imate. Nabodi 4 cifre nasumična i gledaj sljedeću da li si pogodio. Pusti čovjeka, bre. Alo, bre. Šalim. Kako otvoriti Z Safe? Prvi korak, bacite subscribe na YouTube kanal Z TV i Generacija Z. Drugi korak, napišite 4 nasumična broja u komentaru ovog videa. Treći korak, sačekajte sljedeći podcast da vidite da li ste baš vi pogodili šifru sefa. Više detalja u deskripciji videa. Znaš šta smo odmah na početku da ljudi skontaju? Daj nam reci, brate, jednom ono... Ono tvoje, ono tvoje. Odak sam došao. Ne, nego, ne, brate... Ne. Generacija Z. Jinsen, sad su ljudi skupili. Kako to. Ste to, dakle, taj, ono, snimali to? Kako ti u tom? Pa to je bilo, ja mislim da mi se Relja mi se javio, trebao im je taj intro za YouTube, za label, da. I nisam ja jedini snimio to, snimila je Mahrina, čini mi se. Aha. Da, ne? Ali je bilo više cool, zato što ženski vokal je bio, ja mislim, svuda, ko ima sve. Pa svi imaju, svi imaju ženski vokal kao... Na početku. Da, kao taj tag, da. Da. Tako da pa je ostala i zaštijen grub glas, realno kao. Da. Nema mnogo takvih glasova. Ovaj, DJ si, brate, sad trenutno radi sa Vojažem, jel? Da, od početka, kad je on počeo da nastupa, svaki nastup sa njim. I kako da, je? Pa pre toga sam radio kod... Da, imao sam svoju, da, bio sam upleten u neku žurku. Tad je trap bio mega aktualan, za više i nije baš. Ovaj, tako sam krenuo, da, sa DJingom. A sa Zedom, kako sam se upoznao zapravo? E, to. Da. Pa jebate, znali smo se, Zed tad nije ni postojao, da? Aha. Ja sam tražio Relji, treba mi je pesma za nastupe moje, kao DJ nastupe. Neka intro pesma, po čemu će me prepoznati. Da, dobro, fajno. Da, cimo sam njega, on tad nije, mislim, Zed nije postojao, taj radio sa Shineom, Zlatni Flow. Aha. Da, koga prati još iz tog vremena. Ovaj, cimo sam njega, ali sam hteo Heni da radi sintu pesmu. Heni nije bio, znali su se, mislim, imali su oni već jedan projekat zajednički. Da. Ali nisu bili kao deo ekipe, jel da? Tako da oni su mi uradili tu neku pesmu koja nikad nije ni izašla. Ja mislim, sad kad bi izašla da bi bilo mega, ono. A nisi je koristio na... Ne, ja sam je koristio, nije izbačeno, nije bio official release. Aha. Da. Tako da, da. E, misliš da bi iskrcala sad, pošto te ne izbaciš šta? Pa možda izbacimo. Vrati, čačni je malo šta. Možda izbacimo. Šta, pa vidiš, brate, da svi živi nešto snimaju. Pa jeste, ima mnogo. Ima mnogo, a? Mnogo artista, da sad ću ja da budem artist uskoro. Kako ti se čini ovako ta, brate, scena ovaj sad? Ti si koji ti godište, izvini? 97. 97, a? Pa, brate, na šta, publika bira šta će se slušati, realno. Znaš, malo je, loše je da, vidim da ih pljuju sve, kao, znaš, kako utiču na... Da, na omladinu, na klince, na starije, bla, bla, bla. A u stvari oba? Pa nije istina, realno nije istina. Mislim, oni biraju da se nešto, da je nešto drugo, ovaj, da je druga tražnja, bila bi druga i ponuda. Tako je, naravno. Da. I uvek su bile, mislim, imao si te škakljive teme u pesmama od uvek, jebate. Da. Od Frank Sinatra, mislim. Da, bukvalno. Evo ti sad, da je Singer sve prije čovjek za sve živo sad, nebitno, ti neki likovi. Kvari omladinu, psuje ovo ono. On je u stvari samo...
Mislim da on popularan, da nije zbog muzike zapravo. Nebitno on, kažem ti tako ti neki novi onako nego, koji su kontraveri. Šta misliš ovaj, o The Singerici, kakav ti je ono ovaj? Pa znaš šta, mnogo je, on je tu muziku snimao i pre godinu i po dana, istu takvu muziku, jel da? Mislim ima taj svoj fazon koji je odvratan, jel da? Ovaj, ali on je postao popularan posle onog podcasta. Posle kog? Imao je, da. Šta je imao, šta je beše? Imao je podcast, neću sad... Dobro, nebitno, da. Nemoj da pričaš. Svi znaju. Vidiš, evo, čovjek mi ispravlja. Svi znaju, da, o kom podcastu je reč, da se svađao sa pet ljudi koji možda isto tako loše utiču, jel te? Aha, da. Znam. I na neke druge faktore, jel da? Aha. I imao je beef, onaj, na TikToku sa gradonačelnikom. Aha, da. Da. Pa i prije toga malo nešto... Ne, jeste zapojan za oko tu već ono patike u glavu, budva, oni TikTok viral klipovi, ali ovdje je postao mega popularan. Zašto, mislim da zato što su ljudi, klinci su bili u fazonu, da brate, ovo bi ja isto rekao tamo, isto bi ih napljuvao, kao viš kako se on izborio sa pet ljudi, znaš. Postao im je super heroj kao, znaš, da. Baš je real, nije... Da. Ne pazi šta priča, takav je ono, odvratan. Neka, pa to je rock and roll, to je to, meni je to. Rock and roll, da. To je to, samo u nekom novom obliku, da. Da. Jeste, da, što kažeš, to ta klinci ono gledaju. Pa da, oni traže super heroja u stvari, znaš, nije... Ono, ja sad... Nije ni bito u suštini, mislim, bito je ti je dobra muzika, realno. Da vozi, da ne znam, da te radi, šta god, ali bitno je ovo drugo, realno. Da. A muzika njegova, kako ti se... Mislim, pazi, ono, to je ono neki nov... Najnoviji fazon neki koji ono, ne znam što, ono, folk, drill, daj, šta je ti opišem, ajde opišem ti, ja nisam baš to. Ne znam, mislim, koji je fazon. Koji je to fazon, pa šta je to? Pa ne znam jebote, ne znam kako se ono uopšte deklariš. Pazi, kući ne pustim nikad pesmu, nikad. Mislim, nije desilo, samo ono kad izađe da vidim o čemu se radi. Aha. Ali u klubu osjećam to što osjećaju ljudi koji dolaze na nastupe. Da, pa klubska je ono skroz. Da te šije u vugla, bro. Da. Patiko. Pa da, mislim, dobro, svi mi slušamo možda različito od onoga što radimo, ali. Možda i slušamo to što radimo. A šta slušaš ti, brate? Pa sve šta, pa DJ sam, moram slušati sve. A, da, to, brate. Ti slušaš BPM-ove i one. Pa i sve slušam, ali... To je to. Kako se uvijažem, brate, molim te, ovaj, jel... Top. Koliko ti, od kada on nastupa, brate? Pa to je od kada je izbacio Pleši. Pa je, vi ga. Aha, od kada nastupa solo, kao? Pa da. Koliko ti ima, tri godine ima? Da, svaki nastup sam sa njim, ekstra je s njim. Jel da? Ekstra, da. Zdrava priča. To, a? Pa ne, jeste. Mislim, čovjek je ono, čovjek pije vodu, ne pije alkohol. Da. Tako da, ovaj... Dobro što mi je dobro, da. I Radan je, baš ima ono radnu etiku. Mega. Baš voli da radi. Sa svaki vikend ono ste neđe... Pa da. Aha. Ono, klasik. Pa da, pazi, ja u neku ruku zavisim malo i od njega trenutno. Pa dobro. I radim sa njim, da. Ali mislim da s njim nema zime, zato što čovjek ne bi dopustio da... Naravno. Znaš, da nije to što jeste uvek. Traži nešto više, naš željanje. I nastupi su uvijek posljednji. Nastupi su super, da. I koliko ono, rokate jedan blok i šta? Pa nije, zavisi šta traži vlasnik kluba. Ali šta vremena traje nastup? Da. U klubovima, festivalski je druga priča, dobro, to nema veze. Dijaspora i ti fazoni. Koji ste, koja je najzanimljivija destinacija? Vi su u Australiji ste bili. Australija. Tamo, ja? Australija. To je to. I obična zemlja. Odmah si rekao. 100%, da. Što, brat? Pa mnogo su ljudi lagani, naš. Nisu hladni kao što su recimo u Nemačkoj. Dobro, naši ljudi nisu nigde, uvijek su, da, svuda su naši, nisu hladni. Ali ovi ostali naši, ipak mi kad iđem ujutru na kafu ne vidim ja naše ljude, vidim sve ostale, tako da. Mnogo su topli nekako, znaš. Šta znam, bleje dosta, piju kafe. Jesi vidio brate one pauke i one kengure? Ne, mislim da hoću, da, čak su mi pričali priče. Ono, milijon. Da, ono, ujedete gotovo. Kao. Aha, pisi. Već razmišljam koliko košta me transportuju Kevi nazad, ono, mrtvog majke mi, ono. Ono, ponio si za toliko, ponio si za... Da, ali ništa, vidio sam samo neku pticu, brate, to je bilo, mrta pijan sam bio večer pre, ustao ujutru, kao idem, istripao se nešto, kao idem na kafu, doručak, solo, znaš, to je bilo u Sidneju. I, brate, izađem u neki park i vidim pticu, brate, kao golub izgleda, ali ima ovako, brate, kljun, ovako na... Aha. Na dole. Buraz, kad sam ja to video, rekao, buraz, ovo mi skače u oko, ono, ovdje mi ovako dolazi, da, bret. Bukvalno sam pobegao, pa sam pričao sa ljudima koji žive tamo, da je to fazom bukvalno pidžan, ono, ne je bilo. Ne je bilo, brate, samo neki njihov, ono, random, ništa, ono, da. A ništa od ovih ostalih, nisu ni kengura video, jebate. Pa dobro, brate, znaš da ono tamo ljudi i ono, skoro kad smo pitali ono ribu, jesi kao vidjela nekad kengura, ona živi tamo, kaže, nisam nikad. Ne, pa dobro, žive, ali znaš gdje žive, u
ko što ode Beograd, pa brate, ono... Borč! Pa, brate, 170 km odavde, znaš. Nema u centru grada toga. Da. Nema. Dobro, to ono, kad kažeš Australija, prvo ti kengur padne na to. Jedno u vodi, mislim, ono kao na... E, to je da, vodno, ima, a? Da, navodno ima ovih kao... Ajkole, i u Pričaku, pa da, tih sranja. Da, to znam, to znam. Pa da, ono, nemoj. Jesi se kupo? A, ja sam na 5 minuta. Ono, kao samo noge, a? Ne volim ni ovde se kupam, iskreno ti kažem. A, ne u Australiji, baš ono, paklenica. Što? Pa ja se isto cimam tih, brate, podvodnih, brate. A ceo taj, ono, da ja uđem u vodu, u hladno, pa da izađem još hladnije. A u hladnu vodu ne bi ušao? Još sona, mora tražim tuš opet hladno dok dođem. To ti kažem, da, pečete sve, brate, jebete. Da, ono, baš ne volim, nije mi ono. Ni ja ne volim to, brate, ne. Pogotovo što imam dugu kosu, onda me to toliko smara. Ne volim uopšte kupanje. Ja sam u osnovi imao plivanje kao predmet, majke mi. Ovo, i nisi to da radim nikad. Lago sam stalno na nešto. A dobro, to u bazenu je druga nemam priča. Nemam fen, ono, ne znam. Da, ne, ja ne volim što more. Pošteno. Pa mi odemo, brate, pa sviramo tamo 100 dana i, brate, za tih 100 dana se jednom okupamo... Pa ja se okupo 7, brate. Znaš, ono, više mi ono kao, dojaje mi da blejem pored mora, brate, da pijem... Znaš, ono, fino izgleda, super. Pa da, super da gledam. Da. To da pijem ono kafu pored. Pa da, one miris. I dobra je terapija to. Jeste. A stvarno, brate, izađeš, brate, pa si slan, pa te peče sve, pa gaziš po onom, gledaš... Odvratno, bre, ne možeš nikad, moraš do stana da odeš da se opereš, da, ti na tušu u čega, da, pa realno. Da, ne možeš ti, da. Kao na plaži, pa kao, ja volim da uživam na plaži. Još mi uđe, brate, uđe mi u papuču, brate, ono, brate, ja. Sitan, ali... Pa sve, svuđe ti je pjesak, i usta, i u bulje, su mislim, ono, svuđe. Ajde, ljudi, nemojte znaš, da psuje. Znaš, ono, kao, ja uživam na plaži, čitam knjigu, a te, brate, ti na plaži, i ono, vidiš, ljude, osjećaš miris, brate, ljudetine, kako se prže, se svi, razumiješ. Da, hoćeš oni... Pjesak, brate, vreo, razumiješ, piči od ozgo sunce, svi su slani, prljavi, blatnjavi, razumiješ, kao, super uživanje na plaži. Dajte me, vodite me odavde. Kao sad razumije ćelite što je, znaš, kao sad razumije ćelite što je čitav život pio pivo tamo dok smo se mi kao zezbali. Da, kao, ajde ono tako da se kupamo, kao. Skontat ćeš ti kad porasteš. Pa došli u te godine, bro. Evo. Ja si već. A, nisam voljno. Jesi. Vidiš da imaš dicu bra, malo. Jel? Aha. Malo sam pustio, brate, za promjenu. Šta ja da kažem? Šta ti da kažeš, brate? E, ovaj, dojavaj ti je bradica. Furaš stano bradu ili? Uvijek. Da. Pa od kada sam mogao da je pustim. Pa to, znaš kao... A imao sam prije ono papelje, znaš, samo ovdje onako. To, pa ja to nemam i to. Oni semplovi. Da, bukvalno to, ali to je baš bilo odvratno. Pa su mi izložili, mora puštam da bi to kao, da izbrijavam. Kao da izbrijave, brate, ono kao. Nema veze s vezom, realno nema veze. Kao okreni, brate, kontra, pa oderi kožu, to će da povuče dlaku. Mm. Ili kao ono kad ti već kreću u osnovnoj, pa kao nemoj da briješ, rašće ti još više. A izgledaš kao da si mentol, ono kao, još ne znaš da a imaš brko. Zvučiš kao foka, brate, i ideš ovako. Bukom kao foka, brate, imaš foka, ovdje. Brate. Ovo je kao, pa što se ne brijaš, brate? Pa ne da mi mama da se brijem, brate. Puštam do mature, brate. Da, puštam do mature, brate. To je. I onda će da mi kupe brijač, kao i onda dođe na maturu i seče, čita, onako. Četiri sečiva, brate. Kao dođe sa na maturi sa plasterima i ono. Ovaj, e, izvore. Brate, čuo sam da imaš, brate, istetovira na nozi. Koga? A sad te pitam to, brate. Pitaj, brate. A, istetoviranog vojaža na nozi, to je istina, brate? Jem, ovdje. Kako to, brat? Ne mogu se skinem sad, treba si mi kažeš da dođem u šortu. Jebote, otkud to? Pa, brate, to je bila fora. Da, u početku je bila dobra fora. Dobra fora, brat. Ne, u početku je bila fora, sprdali smo se nešto na konto love, kad napravimo toliko i toliko, lupam para, ma, brate, ide ti to laže. Zajedno kao ekipa i sve to. I samo sam došao jedan termin neplanirano. Tako uvek, imam, ne znam koliko imam, oko 30 to važe na sebi, ali su sve sitne ove linijske. Aha. Samo sam došao na termin i kao, ma daj, vrte, danas vojaža, kao, pošto nikad ne znam šta ću da istetoviram, dođem tamo i kao, brate, imam cuclu ovde, imam mofinger, znaš, kao. A to, te, pa nema ni jedno značenje, brate. Stvarno nema ni jedno značenje. Ja sam već mislio da je došao vojaž i rekao, ovo je moj DJ. Slika tu moje, čao. Nije on, nije zahtevao. I šta je rekao kad je vidio, majke? Pa mislim, ono, komentar koji si ti debil, ono, prvi. Logično, ali poslije ono, ma šta navikneš se sad, sad i neko... A čekaj, vojaž u kojoj fazi, kosa ili bez kose ili šta? Bez kose. Aha. Da, ali nema facu kao, mislim, linijski je skroz, nema usta. Outline. Nosi. Da, pa njegova slika s Instagrama, ono, screenshot, ba to radimo ga. To je to. Do jaja, znači imaš te kao ono, glupe, te to važe, mislim, mofinger, cucla. Najgluplje. To, brate. Kao šta ti znači on figure? Pa, brate, ima to moje značenje. Pa ne, brate, iskreno, znači, nije mi, mislim, poštojem, ali to značenje u tatuaži nije mi jasno baš. Ni meni, brate, isto. Mi, ja sam isto kao, pukao, kao daj kao pukao. Kao šta ti je ono, ne znam, Suzana Keva, pa, brate, kao, mislim, volim i ja Kevu, jebate. Pa da, pa ne moram da istatovim, mislim, ne kažem da neću,
Ali, brate, ne mora ona nešto... Ali tako neke, što kažeš ti te sa značenjima, pa nešto ti se tatuiri, pa kao, pa to označava jedan moj period. Brate, bravo, ti, ono, nemoj da me smara, iste to je nešto izgleda dobro, brate, ili za jebancu. Dobro, moje možda ni ne izgledaju, mislim, zavisi, to je u očima posmatrača, da, ali meri su cool. Znaš, koji su mi cool tetovaže, brate, Jakuze, brate, ono, ludilo, brate, šarano. Ja se to nisam dugo vidio, nisam gledao nijedan film sa Jakuzama. Da, da, nisi gledao? Pa kako drugačije da vidim, brate, realno. Baš je do jaja, vidio sam, brate, lika, brate, ovaj... A oni se tetoviraju ono, kako, ovaj, da im se ne vidi? Da, brate, imaš one njihove, pa ne, ne, to je sve jedna tetovaža, razumiješ, imaš odavde, sve ovako, brate, do... Nema na sredini ništa. I dovde ti je, brate, dovde, dovde nemaš tetovaže, da, brate, kad obučeš košuljicu, da se ne vidi. Da nemaš ništa, brate. Pa dobro, imaju po faci nešto sam vidio, ne znam, sto Jakuze, ne? Pa ne znam, brate, ono, Jakuze imaju baš onako specifično, ali misli, to tetoviraju i ono svi likovi koji se lože na to, ne mora baš da je Jakuze. Pa ne mora da je, da, da je u... A znaš da, brate, u Japanu ne smiješ da ideš, brate, na, na kupalište, neće te puste, brate, ako imaš bilo kakvu tetovažu, zbog Jakuze. Dobro, i ovdje, dobro, ovdje nije bilo zakonski to, gledali ste malo pre, ispod oka, kao vidi ga ovaj kriminalac, da, vidi ga, da, da. Prodaje deci drogu i to. Da. Sad je malo komerc, realno, mislim. Da, sad je ono, sad si baš... Pogotovo s Offingerima i to, mislim. Da, da, da. Gdje se neki snimak dolazi. To je tek pa ono, daj, ono haos, da? Pa ne, pa čak i zanimljivo deci. Pa to je do jaja, meni je to vrhunski. Yes. Da, znaš. Kao nije strašna tetovaža, mogu svi da je gledaju. Nije, ja medu iz Mr. Bean-a. Imaš to, aha. Ma gluposti, najveće. Pa čekaj, sav si u tim nekim, ono... Da, svuda. Zem... Majke mi, svuda. Do jaja. Moje krivo što nisam došao kraj. Morat će to poslije da... Možda, ovaj, da. Skidete čovjeka, dajte mu. Skidete čovjeka, dobro, možda bi ovaj žene, ovaj... Trening i to, jel? U tome si? Jes, ali yes, od skora, ja. Mislim od skora, od godine i po dana. Tako, a? Pa da, baš se ono, ubio sam se od nastupa, od svega, pa jebi ga, mislim. Kako? Znate kako je ono, na putu, da. I to ljudi misle kao... Idemo po restoranima, biftek jedemo, duže najviše sam vidio, bre, pumpa jebote, OMV pumpa, dog, da, u Hamburgu, ne, da, to da, sam da, vidio to. I ovaj shopping centar, onda nađem McDonald's, bukvalno. Da, pa realno, nemaš ti vremena tamo. Da, nemaš ono ništa, brate, pa imaš do Tonske da jedeš nešto i... Pa da, i onda se baš kao tih puteva od svega, od tog kao života, baš se ubio. Jeste nezdravo to, brate, ne spava se i svašta se jede. Slonačinac, ja sam bio, osjećao sam se loš. Baš onako koža mi je onako bila, počela se peruta. To, a? Da, ja sam rekao, ba mora, brate, mora se aktivirati. Mora da se, jel? Da, da. Jesi ja ono, redovan, jesi, sve si u full? Nisam ni jedan trening propustio. To, a? Da, za godinu i po dana ni jedan. Svuda i na nastupima i u Australiji. Kako i... na nastupima? Pa nađem teretanu najbližu hotelu, ili ako ima u hotelu, odlično. Majke. Ili ako nema ni jedno ni drugo, brate, kofer ću odižem, smisit ću nešto. Ono, sklekovi to, je. Pa da, realno nećeš, mislim kao, to je da ispoštuješ tamo, nije baš. Da. A reci mi, brate, Vojaž je ono baš velika zvijezda i to on puni klubo je to. Kaka je trip, brate, kad ono, dobro, ti si tu DJ i to sve, okej, okay, kaka je trip? Pozadinac. Pa ne, ja. Mislim, šta pa, samo vas dvojica ste na bine, tako? Pa da, nas dvojica i obezbeđenje. Da, a dobro, da. Da. U kom smislu, kao da mi ono... Pa fanovi, ne znam, ludila, ima neka... Pa bilo mi je vau, wow. Brate... Ne, bilo mi je mega, brate, bilo mi je mega vau wow u početku, mislim, kao, i tremaj, mislim, iako ja nisam tu neki, ja sam bitan faktor njemu, nisam široj masi u tom momentu. Da, brate, jesi široj masi, brate, ako DJ zakaže, ovdje, brate, žurka. Pa da, znaš, boli ih uvo, brete, ono će da vide partiju, da vide Vojaža. Naravno, a bilo i meni, mogu zamislim njemu te, kada je krenuo sa... Sad su se malo i navikli, znaš, već je ono... Malo je rutinski postalo, iako stalo mi nešto novo ubacimo, znaš, izbacimo malo je, znam tačno kako ću da odradim, znaš, sve mi je, da. A mogu, brate, bez očiju, da. Pa to su isto kao, bukvalno to. Bez ruku baš, ali mogu reći mogu, da. Da, ovaj, i ekstra nam je, mislim, ima to. Ono, prvi nastup i veliko, sve prvi znaju nastup, tekst. Prvi nastup. Gdje ste bili prvi nastup? U Makedoniji. Makedonija? Da, Vojaž i Nući zajedno. Mm-hmm. Aha. Tad su radili zajedno, zato što to je bilo posle korone. Su oni krenuli da... Aha. Da, ljudi su bili, mislim, ne ljudi, gazde su bile u fazonu ko su ovi retardi. Kao reperi, znaš, totalno druga priča je bila pre korone, jel tako? Mislim, kao, da. Promenilo se sve za dobre. Vreme. Da. Nisu verovali da, znaš, da mi možemo da napunimo klub, da, da ono, ko nas sluša, kao, gdje su ti klinici? I za koliko je trajala korona, mislim, ono... Pa godinu... Možda... Da, smenila se mali ekipa koja izlazi. Da, aha, novi klinici su krenuli i da izlaze, a ovi koji su izlazili već ono, ma boli mu već. Da, i finansijski možda nisu više mogli ni da, znaš, ipak, ja bih ga stizam. Da, i to je bilo u Makedoniji, brate, klub. Gdje, u koji grad? Strumica. Aha. Ja mislim, 2,5 ljudi, možda i više. Da, ma ne veroš, imam ono snimke, baš je bilo mega. I to smo nešto kretenski radili, kao prvo Vojaž, pa Nući, pa onda kao nešto zajedno. A čekaj, svako svog DJ-a ili ne, si... Ne, ja sam radio, da. Kad su zajedno... Ti si radio obojicu, aha. Kad su zajedno... Ti radiš.
Pa zavisi, Nući ima svog DJ-a. I ako se zatekne da, ne znam, oni su bili u već blizu tog mesta, ne može onda ide kući ili da, ja, da, ako sam, razumeš? Konta. Da, onda smo zajedno tu. Aha. I najbolje kad smo zajedno, znaš. E, pa dugo su njih dvojica veglali zajedno, tako? Poslu. Jesu, pa jesu, jesu. Mislim, imali su i solo nastupe da, i u da, tom da. Periodu, ali... A čekaj, kad su nastupali Breskvica i Vojaž zajedno, jesi ti tad... Pa ne znam da koliko... Nisu oni... Možda su imali, ne znam, ali možda su imali par nastupa. Par nastupa, nisu oni, brate, pa gdje oni su bili klinci tad... Jesu, a, možda ono našno kao Delta City. Ali nisam, da, tad nisam ja radio s njim, ne. Aha. E, tad sam radio kao DJ, imao sam tu svoju žurku, da. Da. I kaj, šta je, molim te, te žurkice, gdje si puštao muziku? Znaš kako to krenulo, brate, pa kao... Što? Pa to je krenulo, ono, 2015. mislim. Brate, mislim za dva soma dinara da se radila žurka, ne. Za Coca-Colicu, ono, tri piće i dva soma dinara. Pa svi smo tako krenuli. Jeste, ali to su krenuli ono 18. prvo od ortaka, daš, pa se pročuje pomalo, pa ode u neki lokal koji je neko rento da bi slavio, jel? Da. 18. Pa da. Pa ostaviš broj, pa. Ma da, ono, vizit karte štampo. To. To bilo moderno, jel? Da. Da, kako se zove. I tako je krenula ta trap žurka. Brate, ja sam napravio tad novi Instagram, jer mi je ovaj stari bio previše privatan, nije bilo poslovno nešto, ni zanimljivo, ništa. Čim sam napravio Instagram, napisao nešto iz Kenja u opisu, ono, trap R&B, ono, cijelo gas. Da, tad je bilo aktualno to. I zvao me jedan momak koji isto planirao je da pravi žurke, trebao mu je DJ. I onda smo se spojili i krenuli da pravimo. To je bilo dobro tad baš. Da. Ali nije bilo love, jebi ga, ma brate, nema. Mislim, pa brate, ali ono iskustvo, mislim, to je sve, jebi ga, jeste, to pa je bi sve... Bilo, da, ne bi se to boostovalo da nije... Naravno, brate. Da nije tad bilo, da, sve mora da rade u početku za džabu. Cool, da, jeste. Jer ono, ne dobiješ, mislim, pare, ali dobiješ iskustvo, dobiješ, brate, ne ideš posle... Zamisli da si bez iskustva došao sa Vojažem pre 2,5 soma. Pa jeste. Pa dobro, da, mislim, u to vreme ni on ni ja, jebote. To. Da. Kapiram da taj prvi nastup u Makedoniji da smo povraćali ono po sobama, kao ja, kako ću, brate. Ja. Nemoj da imate. Da, pa sigurno, mislim. Da. Pa dobro, znaš samo, ako imaš tremu, znači da te to loži, znači pa da jest. Će biti dobro. Da. Pa mislim, izlaziš pre 2,5 soma ljudi, znaš, gledaju jebik. Tebe. Da. Šta god uvoriš, da li se uvotiš za nos, da li ćeš, znaš, ono, gledaju. Da, svi gledaju sve, brate. Jeste. Znaš, ono, i kad sviraš nešto, brate, ono, brate, sve se čuje te, brate. I ako ti misliš, ma dobro, ovo mi je prošlo, brate, ali dobro, vjerojatno sa DJ-om je drugačije, ali ono, znaš, šta god uradiš, brate, pa neko je ovde, čuo, brate. Čuju i ovde, znaš, ono, loši prelazi, loš izbor muzike za početak. Mm-hmm. Aha. Znaš. Čekaj, je li Vojaži samo svoje roka ili ima neke obrade još? Samo svoje pesme, da. Samo svoje, da. Bilo pa je dobro, u početku, da. Nismo imali dovoljno pesama. Pa naravno, ne može. Bilo je u početku, mešali smo, stavili smo neke. Aha. Nućijeve su bile pesme. I tada, ali kako izbacivo novu, tako smo menjali. Da, sad je samo njegov repertoar, sad je samo on, jel? Da. E, to je vrh, to je dobro, da. Još sad opet će biti kad izbaci album. Uviš, ima... Radi se album, a? Mm. To treba njega pitati oko toga. Da. On zna više malo, a? Pa sigurno. E, to se htio ti kažem, te prelaze, brate. Znaš, čuo sam par puta, znaš, ljudi sad svi misle da sve znaju o tome, koji dolaze, slušaju DJ-vi kao, brate, loši ovaj DJ ima mnogo loše prelaze. Aj, reci nam ti, brate, šta je dobar DJ i šta je dobar pa DJ... Oni... Pa znaš šta, ako mene pitaš da, kao za ljude koji dolaze na žurku, najbitnije je da je dobar izbor muzike. Da. Da, znači sad, kako je on dalje pustio, da li nije, boli ih uvo, realno, samo da je dobra pesma koja ih vozi u tom momentu. Aha. A imaš DJ-eve koji dolaze i puštaju ono što se njima sluša, mislim, aha. Što nije poenta ipak... Kao, naravno da nije poenta. Da, ti su došao poslom, nisu došao da sve mi drugi... A i jedan si lik na njih dva pa da, soma. Da. Mislim, u zadnje vreme dvojica su svuda, da, i to je dobro. Aha. Da. Mm-hmm. I šta, brate, dobar DJ, on, znači, konta koje pjesme, kapira atmosferu, pa prati, ti cijelo vjerojatno moraš da pratiš, brate, šta ljudi... Je li imaš one fore? Ajmo, skače. Još malo za vas. Još malo. Ja na Bini, da, to mi je baš žurka bilo. Žurka u Budvi večeras. Kako se mrzeo to i ja stvarno ne to znam... To mi je puj u glavu, brate. Stvarno, vlasnici klubova traže to. Uće to. Traže im to, da. Pa dobro, jo, okay, ne bi to traže, ali brate, ja ne znam, to stvarno gotivno ovaj, ljudima. Jer su oni mega loši, ja nisam upoznao lika koji to ono... Radi ekstra. Brate, hoćeš da ispričam? Samo da ti, brate, kratko, samo. Aj, kratko smo ja i Milenko imali jedan moment, posle korone je nešto to bilo. Niči misliš da nema počeli. Svirki, znaš i sam, nisi ni ti tad, niko nije radio od muzičara. Sad smo slučali, da, popuštali ono, muziku.
poslovi info studio. To ti kažem. I brate, i nama Ćale zakaže neki... Kjevo de diploma, ona, da. To. I nama Ćale posle te korone zakaže nekih 20 matura da puštamo klinci. Kao, ajde, može. A pazi, Miloš je se ložio... A ja ne znam, naš... A ja kao, brate, hoćemo da radimo ono, pošto smo se zajebavili, stvarno nam to bilo smiješ. Kao, ajmo, ljudi, najluđi smo večera! I biješ tu neki mikrofon da ti kažeš koja je škola, koje je odjeljenje, la la la, i kao, naš... Brat, uzima to da radi ispod... Ja uzimam, brate, mikrofon posle viskija, ono. Uzima mikrofon. I kaže šta? I idemo skači. Alo, klinci se lože. Sve se trese. Klinci se stvarno lože na to. A to je za klince, brate. Da, ali ti njih sad sve da pitaš, posle, ali ti to cool nije, a svi se... Na svi u tom trenutku, u tom trenutku svi skaču, ruke gore. Ja sam to više sarkastično, nisam... Ne, on je tu iz jebancije krenuo, ali kad smo vidjeli da to našao ko, ajde, i ovaj samo dodaje gaz, brate. Ali stvarno malo vašan, brate. Jeste. Ti dođeš u ozbiljan klub i kao... Da, samo što ne najavi ono, ćevapi pored u grubu lokalu, kao da, ono, znaš, dobra porcija. Ono skoli mikrofon podrigne i kao skači. Nije mi jasno, to mi baš nije cool, baš me nervira, hoću pesmu, brate. Pusti me na miru, brate, nemoj da mi nervira. I remikse isto nikad nisam volao. Ne, ali. Brate, neki lik je sedeo tamo ko debil 3 mjeseca, čukao onaj kick, oblikovana. Da dođe lik, brate, koji se, ono, mislim, nije muzički, nije obrazovan, niti se bavi time kao da je u nekoj rutini i izmeni kao remiks i kao... Brate, nije mi cool. Da, i ono, brate, po TikToku što ubrzavaju one pjesme, ono, nini, i onda snimaju i onda amaše. A to su ribe? Da. Nije sinkovano nikad, brate. To. Da. Nikad nije sinkovano. To ribe nešto gosti na mnogo, ne znam. Ja ne znam to. Znači, ubrzaju pjesmu, to me jako nervira. Ja sam pravio iz prnje takav klip, ono, šaljemo, znaš, u grupama s prnje i to. Brate, sinkovao sam ga, nije teško. Pogodio si, namerno, pa da, namerno da... Da se, mislim, kao, da. Ne sinkuju. Ne znam koja forma. Ispromašuju, izbace jezik, kad ne znam šta će ono jezik izbaci i to je to. Možda smo motorili, možda ne kapiram. Ba, ista sam generacija, ako ne kapiram to, brate, neka sam, mator sam do ja. To ti ono, naš ono ribe pred izlazak dok čekaju drugaricu, kao daj da snimim TikTok i kao na brzinu nauče pjesmu. Da. Koliko god da se ne super tebi svaka čas, baš je neprijatno. Jeste. Mislim, ono, ne znam. Ali brate, si provalio... imaš spot kao, šta radiš, brate? Si provalio te, bra, da u posljednje vrijeme... A nije, možda na šta, sad se sjetio. Pa stave da bi ih ripostovali, ti artisti. Da, mislim kao... Artisti promocija njima, bi... promocija njima, da. Jest, mislim, realno. To jest. A ovi ih ripostuju da bi se ovi svi naložili kao da snimali, da snimi sam. Pa da, i ono lik vidi, ne, seri vidi je Ksenija, ovo. To. Uđe, brate, da je zapratim. Da, pa to jest. Ali brate, mislim, sad je ono... Koji sound prođe na TikToku, to je hit, brate. Pa jest. Si provalio to? Jeste, pa svi su poslije u posljednje vrijeme popularni prvo na TikToku, pa onda na ovaj... Evo, pominjali smo da singericu i tako te likove. Ne znam, ja sam, brate, kažem ti, izbrisao sam TikTok, nisam više u toku uopšte, ne znam. Nisi više u TikToku. Da, singerica redovno snima, ali on je mega zanimljiv. A on snima i dalje one njegove zajebance, ono pljuvaca i to. Da, stvarno je zanimljiv, unikatan je, znaš, niko nije radio nešto tog tipa. Da. Da, i meni se sviđa što ga prvo, ono, što, brate, ono kao, ovi ga isprozivaju kao za ne znam šta je bilo. Pa on, brate, krene odmah, snimi klip i još gore kao... Da, on je došao, tu, mislim, kao došao je, pojavio se širim masama kao odvratan lik. Da. Vadi onu testeru na nastupu Patika i to, on šta god da uradi, ne može, može da nadmaši sebe, ali tako se deklarisao, znaš. Ne možeš ti da dođeš, ne znam, iz jedne priče i onda se predstaviš, znaš, odmah te već vide da, znaš, da si fake, da nisi to kako si se predstavio. Da. Pa najgore kad bukvalno ono, moraš da držiš, brate, ono... Pa da, mislim, znaš, to je u stvari bitno, ja mislim da bi bio, da im se sviđaš i da si vjeruju, pravi taj. Da ti vjeruju. Da. Bukvalno da ti vjeruju, da. Kao da si deo ekipe njihove, to je, znaš, to. Kao da, da si prijatelj to, sa tim to, likom to. Koji gleda, devojkom, likom, šta god. Da. Ne možeš ti sad uzmeš da glumiš kao, da uzmeš da glumiš i da... Možda glumiš. Ja sad ću da glumim The Singericu i ja ću kao da radim guzi. Možda glumiš dva mjeseca. Da. Kukad smuvaš tek s devojkom. To ti kao. Dva mjeseca top, ba to. Si fin, da. Ono, palačinkica priča, posle ljaksa, pa realno. Kad prdeš prvi put, to ti je to. Da, je bukvalno tako. Posle možeš i da... Brate, to sam pitao i papa, šta mi, jer ti, evo, ti si DJ, ideš ono... Šta misliš, brate, ili će doći neki novi žanar kod nas, ili se pojavljuje nešto novo, šta je sljedeće kao šta će se izdešava? Pa nema ništa. Jel ima toga, Pa mislim da se samo vraća stari neki trend, kao što je folk. Aha. Evo sad je folk ponovo aktuelan. Aha. Da. I taj brži tempo možda čak, da. Čitao sam, brate, neko istraživanje, kažu kad su krize, kao kad se nema para, sluša se ono 128 plus BPM. Što to? A kad je do jaja? E, onda može ono 70-ica, ono.
laganini, kao što je trap bio to. 2018. nisam ni o čemu razmišljao 2018. Da. Kao realno, ono, ma do jaja, brete. Da. Hoki diki, ba to ćeo. Da. Da. Sad, ono kao jun, kao. Da, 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 bukvalno, da. To. Sad kad je ono, znaš, kad se nema para, da li traže neki ono... Aha. Gas, a? Pa da, brete, desingerit. To, da ih prži nešto, da ih tresi. Pa da, taj 130, znaš, to. Mm-hmm. To, sad ali to istina, da li nije, ne znam, ali... Pa ne znam, te frekvencije su... Tako kažu neki pametniji od mene, nemam pojma. Pa, brate, ono, ne znam, brate, te frekvencije su baš ono... Ne, 130 je ono, default... Dobre, BPM. Da. Default BPM, kad otvoriš Fruity Loops, možda zato. Otvori ga, aj napravimo pesmu. Je 130? Ja mislim da je 130, default. Ne. Moguće. Ovaj, napravi odmene pjesmu, neće više da se cima, mišljen ili radaj BPM, samo otvori, daj napravi ovo, kc, kola, par. Aj, brate, ovaj, pa, mislim, sad je, brate, realno, ovaj, evo, realno, kad se pio, brate, alkohol, kad se pilo vinu, kafanice, ovo, ono, tad su i slušali narodnjaci, la, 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 Toma Zdravković, a sad je malo krenuo koks, brate. Sad kad se šmrče koksu. sad udara sve u glavu, a? Možda je to malo dobro. Brate, kapiram da je postalo... Meni je to, ima logike više, brate, nego da ovaj kao... A nije, znaš šta, i tad su se, drogirali, kapiram. Da, ali je sad dostupnije, mislim, malo taj... Možda je dostupnije da čuješ da se neko drogira. Aha, pa dobro, ja, dobro, da. Realno. Da. Šta? Aha, ali im treba pa malo da, brži. Mislim, sad je brži. Kao, evo, ovaj se drogira, to si uglavnom zaključio tako što si vidio. Snima gdje on izgleda na drogirano, tako. Gdje si imao pre 20 godina da vidiš snima gdje lik je drogiran. Imao si ako ga pozove, ono, ne znam, Minimax, brate, u emisiju, šta je bilo tad, ne znam, brate. U Žekinu Šarenicu, pa, brate, nešto tako, pa da vidiš da je... Žurnal. Sad ono okači na TikTok, pa kao vi go je, brate. Da. O, si uradio bata. Da. Ono, tad ne znam gdje je konja vezao, ono. Tijel gaz, da. O, tad je bilo vrlo, kako je Mađi je bio tomu Dragoviću? Evo, u Australiji, brate, svi su drogirani. Svi su drogirani. Ma nemam. Punim ti se, brate, ona baba kad ode u njihov maksi drogirano 100%, svi se drogiraju tamo. Svi. Toliko je dostupno. Čime, brate? Pa jebi ga. 100%. Pa da, dobro, oni imaju onaj Breaking Bad, ono, kako zove, bre? Met. E, da. Da, to, ovo jebe. Da. To je baš to. To ja mislim, ovdje i doću, brate, nemam gde ode da nađeš to. Mislim, bar ja ne znam. Da. Ne znam da to... Nemam pojma, to odio... A čekaj, to... Vidiš ti kad oko mu ispada ono na sredulicu. Majke mi, naš koji užas. Tamo je ono ko ove poznate droge ko uzima ništa, vidi ga ovaj. To je ona... Ko ovdje da se popio pivu u kafiću, kurec, taj doživljaj ono. Kafu. I pa, evo ti. Majke mi moje. Šta kažeš, baba ode do Maksija i ispuši lulu, brate. To sam više rekao zbog storytelling. Ne, da. Ali ovaj, dosta ljudi se drogira baš. Ono, mislim, primetiš da je neko drogiran, stvarno. Da. Brate, evo ja sam bukvalno... u sportu, ne drogiram se, da, ali mogu da primetim. Pa ni mi se ne drogiram. Pa mislim, brate. Pa vidiš, pa u brate, bavimo se kao klubu brate, i noći život. Viđamo ljude na osto, brate, ono... Čekaš, brate, WC, pa brate, tvoj red, ono izlaze trojica, brate. Ma da, ne čitaju pa belu grimu, šta rade, mislim, prođeš ovako. Da. Pa juče sam, brate, bio, bukvalno sam bio juče, prekjuče u New Yorku, konstantan smrad trave. Ali ne ono, brate, da sad ti kao, zasmrdi kao naš, kao neko je prošlo to. Nego je konstantan smrad. Konstantan je legalno uopšte? Legalno, skroz. Pa zato jeste, da. Skroz legalno, brate. Kako funkcioniše to? I znaš ono, brate, prolazi crnac, ne puši travu, ali prolazi i toliko smrdi na travu kao da je sad zapalio 10 jointa. Znači, jeste. Toliko smrdi... Da, usrto se ono. Uvijek sam mrzeo travu. Uvijek. Mrzeo si travu? Mrzeo sam. Ali ne zbog trave, mislim kao... Ne podržavam, znaš, ne mogu da sudim, ne znam. Da. Ovaj, ali, brate, ceo taj vibe, ono, faza. Štekaju se, brate, iza ono... I za, brate, idu ono, 8 stanica autobusom da bi negdje duvali. Brate, mrzno, znaš, baš mi je ono... Da, mala klinačka. A da, kad ne može se, ono, na ulici, gdje god, nije mi onda... A brate, dobro. Da bude legalno, pa onda, znaš. Ali neko bi je gaz da baš, ovaj, ne, znaš, kao da mu je gaz da okay, nije legalno. Da, ja ne kapiram to, da. Ja lično ne kapiram. Pričamo o drogama već 20. Da, dobro, brate, pa sad ćemo o piramidama, to je sljedeća tema. Samo da kažem da se ne bojte se drogirati, djeco, koje pa, ovo gledate. Ovo sve priča, znači, mi smo to vidjeli i to je loše. Nije to sad, ništa... Sad je neko, upravo je neko napisao komentar, ovo je drogiran dojel. Ovo je, znaš, nama pišu da, kao... Da, to uvijek šta sve. Pisali su nam sad u komentarima kao... Ali se nadrogirao vodit. Ali se nadrogirali, a mi nikad nismo ništa, brate, ono, bukvalno. Pa uvijek, pa šta meni sve pišu, ono... No da. Gluposti, pa da, to je i najmanje možda. Da. Da. Nas cima Murija dosta, brate, zato što imamo duge kose, pa kao... Da, brate, nas povezuju kao...
Ne, apsolutno, ja kako vidim Muriju, vadim novčanik. Znam proceduru. Dobar dan, ma znam proceduru, sve okej, ništa problem. Džepovi, okej, sve ne. Mislim, znaš ono. Ali dobro, opet ne možeš ni da ih... Ja sam se, ja hoću da, mislim da izgledam opasno, pa kao zato me cime. U stvari izgledam ko brate, da ono... Možda su već pronašli dosta ljudi koji izgledaju tako. E, pa... A konzumenti su, da ne kažem, pioniri tog plemenitog sporta, pa su sami te... Verovatno, brate. Rutinski. Pa znam, brate, ali nema, ajde, nema veze. Šta nema veze? Pa nema veze, neću da nastavim tu priču. Nemoj. Da ne bude sad. Pričamo s čovjekom, brate, jebote. Da, brate. Jo, dokle smo stigli, Šom? Ja ćeš da ga pitaš ti za hladnu vodu ili ja? A ne, neću da ga pitam za hladnu vodu. Brate, čuo si tu... To smo se dogovorili da nećem, ali... Ali stvarno ga... Jel se, brate, tuširaš hladnu vodu? Nikad u životu se nisam tuširao hladnu vodu. Nikad. Ali čuo si, gledao si... Dobro, Relja. Jesam, čuo sam, da, ono, šire se, šta, krvna zrnica, ne znam. Ma, brate, vidi, to je počela fora, mi smo ono kao... Vidao sam, da. Znaš, kao pravimo podcast, šta ćemo, pa ništa, tuširanje, knjige, piramide. A mi se stvarno tuširamo hladno vodno i sve od jaja i onda zato... To je aktualna tema danas. Da, to ustaješ u pet. Da, ustaješ u pet, brate. Juriš svoje snove, da, uložiš dinar, dobiješ 1000 evra. Neće ti niko pomoći ako sam sebi ne ustaneš u 4 ujutru, brate. A to je tačno. To je tačno. Jel da? A dobro, znam... A ne moraš u 4 ujutru baš da ustaneš, ali... Da, u 4 ujutru čitaš knjigu i tuširaš sa hladnom vodom. Malo prije si mi pomenuo, kad si krenuo da treniraš, ono, dobio si, brate, neku želju za životom, za ono, kao... Probudiš se, hoćeš faks da završiš. Pa jeste, to, da, pa digne ti se testosteron. Da, kad treniraš da, i to kad si... Muški hormon, da, i onda si onako... Hoćeš sve sad i odmah. Dajte mi luk i strijelu od opet po srnu. Tako je, da lovim doručak, bukvalno, da. A popustilo me. Popustilo se, da, nema. Da, došao je, zato je došao u podcast, da se smiri kao. Ne, bila je fora, ja i Milanko smo kao mlađi, naš, puštali duge kose, sad bio sam u nekoj pekari. Maš mali, gledao sam preko curicu, ono, razumiješ. Ja ulazim u pekaru i kao, brate, izvinite, WC, kao, evo tamo, znaš, kao, i ja ulazim i kao žena, Zlato, ne moraš da sedneš, kao, znaš, kao, viš kaj čučni. Rekao, okej, stajat ću, brate, znaš, kao. Ona nije malo mislila žena. Kako treba da se... To mi je, kao tebe kad pitaju, brate, šta ti to klipćeš tamo, šta ti... I šta, kao, tu ploče. Da, jel radiš ono... A ne, pa... Ne, ali bez zebancije, ja ne znam kad sam bio... Za njega se ne sjećamo uopšte, brate. Nemam pojma, kad sad je posljednji put kod frizera, da... Šta kao za ono, za krajicovanje? Nikad nisam bio posljednji, sigurno... Pa nisi nikad bio. Pa nisam bio... Evo, ja znam, brate, ja znam. Sedmog razreda. Sad ću ti kažem. Pa, ne cijele 4 godine, brate, da ti poraste, meni je bar... Pa oni kažu 1 cm mesečno, navodno. To zavisi možda kako, kod koga, moguće. Da, to sam ja čuo, ali ne znam. 4 godine, brate. Pa, brate, 4, ali da ti baš poraste, da znaš, ono... Ja sam 4 mjeseca najduže puštao i to samo... Jel ti si furao u dugu kosu? Ne, jesam, bre, naš kad, kad je Justin Bieber bio, ono... Aha. Izbacio Baby, da, bilo moderno, pa kao, znaš. Da. A to nije duga kosa, da, to je ono kao neki frizurica. A sam puštao pre 3 godine, izložio se da uradim bre mini valoni. Aha. Pa sam puštao, ali samo gornji deo. Ošišao mojako sa strane, onda to pod kačketom izgleda kao fresh. To nije loše. Da. To je dobra fora. Pa bre, bilo lepo prvi dan samo kad sam uradio posle. Ozbiljno. Pa nemam ni onaj fan s onim difuzorima, zebancijama, kao da, ne smiješ sušiš ovime, moraš suši sama, 4 sata, ono, prema. To, pa, da, bilo prati, pa ja se spremam ko žena. Brate, što mi je jasno, ja ne znam, sva, mi kupujemo fen na 2-3 mjeseca, brate. Ja, brate, nemam fen. I nam se popuje. Imamo oni splivanja, oni što se sklopi ovako, brate, oni. A, to. Što crkne uvijek, odmah. A, da, radimo samo kjec. Kratku kosu, pa ošu, ono, boli tuvo, da li su, a? Pa ne valja, možete produvati to, brate. Može, jo? Može. Promaja i to. Može. Nemoj osuši kosu, bolje će te glava, ako te glava zaboli. To je to. Ti možeš odmah da se pozdraviš. Ali najbitnije je da sve od nogu kreće. Da sve od nogu, a? I to je tačno. Jel da? Pa jeste. Jel od nogu sve kreće? Pa kako ne, brate. I krećeš od nogu da se droga... Nemoj samo više o drogama da pričaš. Pusti me, be. Pusti me tu dalje. Veka, ne mogu smiriti. Šta hoćeš, brate? Stao, idi, ajde, pusti me. Kaži mi, Ajde, pitaj. E, moj prijatelj. Stani, bre. Ti voditelj, brate. E, ti voditelj. A rekao si da si najbolji voditelj. Da, baš sam se kurčio tamo po YouTube-u da sam najbolji voditelj i da oni mi pišu da sam loša, ja patim mnogo. Brate, reci mi, ti si, brate, počeo, kad si počeo da puštaš kao... Ti je 15. 15, koliko je to? Završio si srednju, nešto, šta? Pa nisam i završio, jebate. Da. Nisam završio. Da. Ne. Nego, šta si, krenuo si... Položio se ja na to, jebate.
Kad smo mi počeli da izlazimo. Aha. Pa realno, kad ste i vi počeli da... Pa brate, prva srednja možda. Pa tako, prva srednja. Pa da mi sviramo od druge srednje. Da, pa mi se svidelo, kao, znaš, ceo taj noć život, muzika, vola sam muziku uvek. Znaš, tako da mislim... I uvijek si znao da ćeš da se baviti se time ili kao... Nisam. Da, što je više išlo, što je dalje išlo, bilo mi je logičnije da se time bavim. Pa volim tim, znaš, ne mogu, brate, stvarno ne mogu... Volim da ustanem kad ja hoću, volim da radim noću. Naravno. To si rimuje, čovjek. Da, volim da ustane kad ja hoću. Da, brate, ne bi mogu, ne znam, ne mogu... Ne mogu radim, brate. Nemaš ono od 9 do 5, to, to, to. Ne bih volao da imam radno vreme, stvarno. A i realno, ti kad ideš da radiš, ti si na žurci. Pa jeste, da, jeste. I meni je to do ja zbog toga isto. Pa dobro, tako je sa svim tim kreativnim poslovima. Da, to. I vrhunski je, brate. Pa dobro, znaš, mislim, ljubav prema muzici, aj tako, zato i krenulo. A i održavate mladim duhom, ono kao, znaš. Pa jeste, da, mislim, osim DJ-inga kao i u studiju smo zajedno, mislim. To. Pa da, evo, ja, cela ekipa je tu, Dalmo, znaš, tako da. Da. Posao je 0.24. 0.24, ja. Pa, znaš, kad te pitaju kao šta radiš u slobodno vrijeme, ja kažem, pa sviram gitaru, jebi. I to mi je kao... Ne, kao u slobodno vrijeme. Pa sviram gitaru. Da, u slobodno vrijeme najmanje sviraš gitaru. Pa nije, brate, ja ono, meni je, znaš, vrhunski, ja volim da, znaš, kao... Pika mi je non stop, ono, radio, ne radio... Znaš, ja nikad nisam volio gitaru, majke. Ne, a? Nisi volio gitaru? Što? Nikad nisam volio gitaru, ne znam. Nisi nikad. Kao nisi nikad, ne znam, kao instrument ili kao pjesme sa gitarama ili tako nešto? Pa mislim, kao instrument i pjesme sa gitarama, da. To, brate, čudno to. Nije mi bilo. Dobro, ali ja recimo ne volim harmoniku i onda mi je to malo, znaš, kao... Pa dobro, zato što je vezuju dosta kao za taj, ono, turbo. Ne volim, nekako, znaš, ne znam. A bubnjevi su, realno, nemoj brate. Bubnjevi su priču. Evo, odmah prisvoji. Ja bi ga moram, zato što ja ne volim gitaru. Ne, majke, nisam, kao, nemam ništa protiv, kao, da, ali nisam ja lično volao. Čak sam kao mali htio na klavir da idemo, sam zakasio da nešto bilo ono... A moraš nešto od... Da. Ložete tad, kao od četvrte godine, kao posle, ako kreneš, neće biti ništa. Da. Kao, dobro, okej, ta muzika i to, kao, ali, znaš, kao... Šta ti misliš, dečko, od čega ti misliš, dečko, da radiš, brate? Da živiš, brate? Pa jeste. Recimo, brate, evo, završila se, brate, Eurovizija, brate. Ova, Beovizija, ili kako, ne? Pesma za Euroviziju. Pesma Srbije za Euroviziju. Evo, pošto ne znamo naslov Beovizije, pesma za Euroviziju. Jesi ispratio to, tebe, malo? Da, pesma. PZE. Si ispratio to malo? PZE. Pa nisam gledao takmičenje, gledao sam samo, kada je bilo finale, to sam malo ispratio. Vidao sam koje su pesme u opticaju. I šta, kako ti se čini? Pa nešta, kapiram jednu i drugu stranu. Vidim da je sad velika fama oko toga koga su poslali da nas zastupa. Dobro, favoriti su bili Teodora i Beskvica svima, to je, mislim, neko za jednu, neko za drugu priču. Mislim da ljudi treba da skapiraju da je to muzičko takmičenje i da taj žiri se vredno isto koliko, mislim, tako i jeste. Tako vredno je se isto kao i glasovi iz publike. Da, meni lično više mi se sviđa pesma od Breskvice, kao šta bi ja pustio. Ali mislim da nas Teodora sa tom pesmom da je adekvatnija za to takmičenje. Jedino što meni smeta lično u celoj toj priči, brate, ko je sve u žiriju, mislim, nemojte se... A ko je tačno bio sve u žiriju? Dobro, znam da je Marija Šerifović. Sajs i MC, da. Nula bodova, brate. Da. Nula bodova, mislim. Da, brate, kako je to moguće? Da, mislim, kao... Bilo ti je baš ono... Pa, mislim, je li moguće da ne postoji neko ovde koji je možda adekvatniji za tu poziciju? Ne, Marija Šerifović, kapiram, mislim. Ne, ona je bila i pobjedila, ona je totalno adekvatna. Da, možda najbolja opcija za... Pa ona da je samo Marija Šerifović i njen band, oni bi svi bili adekvatni da... Pa sigurno bolje od sami. Razumiješ? 100% njen band je ono, na primer, mislim ona. A čekaj, što misliš da je Teodora ovaj... Adekvatnija za kao Euroviziju. Misliš da je kao modernija, je kao... Me isto takmičenje uopšte ne sviđa za početak. Znači, posle koje mi se svidalo kad je bilo Lane Moje. Ja ne znam i koje to godine, Ruslana, ceo onaj... My number one i ono... Ma da, kad je bio... 2008. Ne znam, 2005. jebate. Da, je li tako? Zato što mi je bilo više muzičko, sad mi ne izgleda toliko kao muzičko takmičenje. Da. Ili mene ne radi ta muzika, mislim, kapiram da postoji druga strana, kao... Nije šta se meni sluša, nego kao šta je dobro ili šta nije. A šta, na šta misliš, koja druga strana, brat? Ne, druga strana kao, mogu ja kažem da mi se ne sviđa pesma, a možda se nekom sviđa. Aha, to misliš. Samo što meni to nije, ne znam, ne izgleda. Misliš da malo ne daju više kao značaj na toj muzici i to, nego malo više neki lobista i to, a? To jeste, mislim, malo je politički. Malo jeste.
Ili više kao ono ljudska prava i to, a? Pa jeste, misli, svi ti pokreti koji su aktivni. Što ti se to ne sviđa, brate? Šta je imaš ti protiv toga, brate? Protiv čega? Ne, pusti što mi, nemoj da si tako, brate. Pa ne, ovaj, ne. Protiv čega? Pa kao, mislim... Pitaj me slobodno. Ne, misliš stvarno ovaj je da imaju ono kao neku tendenciju da gejevi uglavnom pobjeđuju i nastupaju, šta? Pa ne mislim da... Nego, to je tako. Pa ja ne mislim, kao gejevi sigurno da ne. Pa ne gejevi, nego mislim taj čitav lobby ono kao... Pa da, ali razlika je, ako mene pitaš, razlika je, zato što ja poznajem dosta gejeva. Mm-hmm. Dosta gejeva sa kojima sam top, apsolutno nemam ništa protiv njih, niti oni protiv mene, baš smo cool, ono, drugari. Ovaj, ali svi ti ekstremisti, meni to smeta, ne kod gejeva. Sve, da me neko ne smeti pogrešno, ne kod gejeva, nego u koju god stranu, da su ekstremisti straight ekstremisti, smetaju mi. Da su za ženska prava, smetaju mi ekstremisti, za muška prava, smetaju mi. To se slaže, kad neko nekom trlja nešto na nos. Da, jer ja ne znam, možda čak živim u najboljem dobu ikad, kao, što se toga tiče. Aha. Kao šta tačno, koja, ja ne mogu da vidim. Ili ja nisam deo problema možda, ali ja ne mogu da vidim koja prava su ugrožena. Mislim da su... Bilo čija dana, bukvalno. Pa da, mislim da su najugroženiji danas belci i muškarci. Mislim, šta ja da kažem, jebote... Istina živa. Istina živa, pravda. Pa stvarno jeste tako. Jest. Svi nešto kao, znaš... Znaš kao, moraš da napraviš bre pare od 18, bre nešto da kao da bi izveo ribu u restoran. Pa da bi bio... Pa da bi bio u suštini... Ako ćeš ribe da juriš, možeš da se istimaš da kupiš neka kola, nešto kao... Pa dobro, to je, mislim, uvek se znalo da... A znam, brate, ali jebote 18 godina, 20. Ne, muškarca niko ne voli bezuslovno. Da. Realno tako, uslovno je. Da. Mislim, šta? Ali, brate, nije lako jebote, ono, mislim, ti sa 18 godina kao da juriš, brate. Lako, je jako. Ali je jako, to je to. Znaš kako ja to gledam, kao da ti imaš dužnost da... Imaš dužnost da radiš te stvari, znaš. Da obezbediš taj auto, posao, šta god, mislim, ne mora... Pa kažem, sa 18 godina nemaš dužnost, 20, nemaš dužnost. A imaš. Možda sad kao se pomerila ta granica, da smo... Pa realno, kad smo upisili, koliko si imao godina kad upisao srednju? Ja bre, rata, da brate, hoću upišem kao elektrotehničku, zašto peglam LOL, gajbi, kao, to mi je ono, kao, brate, ono... Kompjuteri su moje! Ma to ti je to, kao isto ti to, šta sam ja znao. A zašto smo mi ušuškani mnogo, znaš? Mislim da 18 godina dosta jebate. Misliš? Pa da, brate. Pazi, ja im u razred smo počeli, brate, u srednju da ono, sviramo i da zarađujemo, znaš, nije to. Pa koliko si imao ja tad? Pa koliko, 16, 17. Pa eto. 16 jebate. 16, da. Kako onda 18, sa 18 si već pravio lovu. Znam, brate, ali ti, a jes, brate. Ali to nije nešto specijalno. Ali nije to, mislim, ono, znaš, ono kao... Možda nije tebi. Da. Možda ti je porastao apetit. E, pa moguće. Da si ti 2000... Kad si... Mi smo 98 godiš. Ne, sa 15 godina. Sad počeo da sviram... Da, ti je neko ponudio doživotno to što si imao sa 18, ti bi rekao, brate, potpisujem. Da. Nego ono, kako leveluješ. E, pa ima i toga, bravo. Pa da, onda kao, ma, brate, realno, ono... Znate što je bilo pre 3 godine, Burazeru, ono, kao ne bi se vratio nikad. Da. A stalno tražiš više, misliš, što je normalno, realno. Dobro, to jest. Da. Pa i tako se napreduje, mislim, tako ovako, čim pomeraš, brate, ciljeve, jeste, granice, da, stavljaš... Čim se ti zadovoljan, mislim, treba biti zadovoljan, da. Ali ono... Ali opet treba uvijek postaviti gladan, neki cilj, mislim, da. To, treba da postaviti neki cilj, ono, kao, da. I, brate, ono, poenta je da, brate, to, što si rekao, bukvalno, da budeš gladan za naš, kao, hoću još, jeste, bro, jeste, mi ovo, da. Mislim, nisu sad glad, kao... Glad kao smisao života. A, da. Nije, ne govorim za pare, nego da budeš ono... Pa dobro, u današnje vreme su ti pare u suštini moć. Kapiram da pre 1000 godina onaj što je čuko mač tamo, je bio, da je bio najjači u kraju, da, realno. Da, sad, brate, realno nije tako. Mislim, dobro, mislim, ako čuka mač, kapiram, znaš. To je to. To ti je ono, mislim. Kao najbolji u gradu čuka mač. Pa neće ti biti mnogo srećniji život s parama, ali sigurno lakši, mislim. Da. Ono, kao sredstvo imaš sad više, ono... Pa da, ne moram da, ono, mogu da imam u privatnu kliniku, brate, razumeš? Mogu, ono, kupim sladoled King, brate, ne moram onaj Leni, brate, razumeš? Pa da, bolje to. To jest. Pa nije loš ni Leni. Imaš klimu u kolima, ne moraš, ono... Da otvaraš prozor i da glavu. Realno. I kao... Ali, ne, skrenuli smo sa Eurovizije i šta misliš, ovaj, znači, kako ti se čini, ovaj, kako će se plasirati, šta misliš, ovaj, to je... Nemam pojma. Ne znaš, a? Nemam pojma. Biće fino, pa ne znam ni koji su uopšte, iskreno nisam, ali ima to uopšte objavljeno, ko je kao... Od ostalih kontragenk, zemlja. Da, a, ko ne znam, ništa to. Ko predstavlja ja ostale. Ja sam ovo jedva ispratio. Pa ništa. Pa ne znam, mislim. Da. Dobro, zanimljiva je stvar, svakako ima neku formu, ono.
Jebiga, mi smo navijali za Breskvicor, šta da radimo? Dobro, logično, mi smo svi deo generacije Z, ali naravno, da, naravno. Da, ovaj. I jebi ga, ono, za dlaku, ali ajde, nema veze. Ali, brate, mislim, uvijek je ta Beovizija kao ono, kao, imaš dvije pjesme koje su kao najbolje, kao pa ti jest, sad rokaš. Pa, pa jeste. Pa šta je drugo bilo zanimljivo s njim? Pa dobro, okej je bio, ne znam, ko je bio? Lena Kovačić. Ja, bilo je nekih, Đorđe je bilo je nekih artista, brate, oni kao da rade Euroviziju, zaposleni su u... Samo u svake godine Euroviziju, samo se pojavljuju na Euroviziji, brate. Kao, pora, su legit zaposleni tamo, ne znam. Uvijek isti ljudi tezgu, koji ne postoje ovako. Da, da, da. I mislim da ima mnogo boljih artista od njih, da li se ne prijavljaju ili da, ne prolaze. Pa ne znam, da, ali bižu ali neka... to stvarno jebate, da. Već sad, mislim, ne bih znao možda da imenujem neko konkretno, ali postoje, mislim, svi znamo, brate. Da, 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 da. Jebate, 8 godina ide na Euroviziju, na Beoviziju, na pesmu za Euroviziju. Da, jeste, brate, jeste, jeste, živa istina. Napravi čovjek album u pičku. Da, da, od Eurovizije, samo time se bave, mislim, to mi isto nije jasno baš. Kao čime se baviš, pesmom za Beoson, za Euroviziju. Da, da. Dok pre nije bilo, opet, da, kad je bio Željko, to Lane moje, da. Ja bi su tad bili, do duše ne sjećam se baš, Beovizije u tom momentu, aha. Mislim da su bili stvarno ljudi koji for real bave muzikom, da, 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 pevaju, da, da. Nastupaju, izdaju albume. Koje moje ono? Pa da, da, da. Pa Željko Joksimović je bi ga naš ono... Po glavu džam, mislim, brate. Ono, ono, glava, da pipne, brate, ono, jest. Počnu pipne hit. Mislim, brate, a meni da je fora kao ono, nema nikakvo takmičenje, daj mi jednog, brate, najpoznatijeg, najboljeg i roka njega i čao, brate, dok ne pobijedi, onda drugog i čao. A nije, pa zato se zove pesma. Ali njima, da, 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 dobro, možda ima i do toga, ali... A jel da? Pa možda, da. Ali, brate, evo ti kakvi su ovi Maneski napravili svetsku karijeru, bre, od toga je. Jest, stvarno, dosta je ljudi čulo za njih. Yes. Oni su svetsku karijeru ali napravili. Da, ali, brate, čita pogledaš. Taj sistem, brate, neki, ono, mahanje zastavicama, mahanje u kameru, tamo, taj čitav evrovizijski neki... Tripka. Me isto ne sviđa. Pa, brate, nešto mi je to... Ali, izvini, prekinuli smo, nešto si, ovaj, jebiga. Zvorio smo, vratom da ne biti. Da, da, da. Ej, jebiga, sada će opet u komentarima da me nagrade. Znaš šta mi rade ljudi? A, prekida, a, pije. Ja ne pijem uopšte. Milenko, ne pije, ali sim... Svaka reklama je dobra reklama, ili da? Pa, pozitivna i negativna. Jel? Pa dobro, ne znam. Pa dobro, ne znam, hoćeš da napraviš neko, ćeš da... Aj, sruši ovaj sto, brat. Da, da. Pa, da te isprozivate nagrade. Ovaj, gdje ste bili sad vikend, šta si mi rekao? U Dizeldorfu. Dizeldorf, kako je bilo? Mega. Dobro, a? Mega. Mega. Bio je pun klub, radili smo sa Cypherom. Aha. Da, imali smo zajednički nastup. Mhm. Stvarno bilo top i Cypher isto brdo dobar lik. Ali su vam, jesu ti kulte kao kad se spajate ono? Jeste, da, aha. Pogotovo ako je neko to. Normalac, ne, to, aha, a on je to. Baš normalac. Ja možeš i da zabliješ. Da, ba da, ono, možeš da, bukvalno, peglamo s oni. Da, da, da. Ja. Baš super lik. S kim ste još radili kao ono da je više tu ono kao? Sa svima. Jel da? Da, sa svima i svake, i svake, i svake branše, znači ne kao samo mm-hmm. ovaj naš. Ono, Vojaži, recimo, Darko Lazić, jel to bilo? Bilo je, da, aha. Da. I svi su, pa ne znam dalje, bilo je par ljudi koji me ono iritiraju. Aha. Ovaj, mislim, jednostavno mislim da nisu neki ljudi, super muzičari, ali... Koliko? Ali uglavnom... a, žicka. To. Ovaj, ali uglavnom, ovaj, uglavnom su svi top. Jel da? Do ja je to kad ima više ono kao, kad je pun backstage život, znaš. Jeste. Kad se, brate... Da, do tome se uvijek nadamo da je dobra ekipa, znaš. Ali ima i kad budu... A čekaj, kad se menjaš sa lavovi, DJ? Kad su lavovi u horoskopu. A, da, jel? Ono ume da budu loši. Ego pun, a? Mm. A to. Sve ispod oka i to, jel? Mm. Ne. A kad su, brate, kad je recimo dvojica DJ-eva i sad menjaš se s nekim DJ-em, brate, jel ti to smara ili... Sa DJ-em kao... Pa nekad je, sad ima više izvođača i sad... Nemo, to sve stoji poređeno. A, to sve stoji pa ono to? Da, nemam šta da... Aha. Ali mi je bolje kad radimo dvojica u isto vreme, to mi je... To ti je dobro. Na šta mi je najgore od svega? Čuku vremena nastup, recimo. Brate, ja na trećem minutu jebi ga, hoću da umrem koliko mi se ide u WC. Ja 57 minuta moram da, brate, budem u... Znam, u mestu. Da. Ste imali te situacije? Pa kako ne. Ali, brate, kako rešite to? Ali vidi, znaš kako je... Ja sam imao jednu naš kaču. A znaš, profi, brate. Pa pazi, šta si uradio? A ispričajte vi mene, brate. Vidi, ti si jedan lik tu, ti brate si sam i ti kontroliše sve. Jeste. A nas je više u bendu, sad neko da ode, neko će nešto pokrije, razumiješ? Ali vidi, ja kad mi se piše... Ej, on je imao najčešće. Ja, brate moj, imam, brate, gitaru koja mi pritiska stomak. Ona je teška, brate, razumiješ? Mm. I meni se konstantno, znači meni to razvaljuje stomak. Jeste, to još. Ja ne držim na kuk.
Joj, brate, i onda, znaš, ja ono, nekad sam imao fore, spustim, brate, šampi, vratim do se refrena, na refrenu, i tu sam na refrenu, okej. Okay. A ti moraš, brate, nostop da... Daj, znaš, kad ne može, znači, piše ne može. Da, da. I onda nađem pesmu koja traje, ono, još ne bože, da je WC negde. A, da, da, znači, još da je gužba. A obično si WC i daleko, ovo, lupam, ne znam, primer, Music Week, WC ti je... Evo ga iza. A ovo kad je klub, brate, provlačenje. Da, brate, mora prođen kroz... Pa ne može, to je nemoguće, ja to ne radim. Piše ne može, bukvalno. Jedno sam imao, mislim, blam, brate, ali... Znaš, kad dođeš u situaciju da ne možeš više... Mislim da je u Makedoniji bio nastup, neki festival, brate. Ja, gotovo, znači, gotovo. Nema, ono, kraj. I, brate, gledam šta ću radim, razmišljam šta ću, brate. Nosio neku trešu, nije treša bila. Pantalone neke sive. Eko, brate, šta ću da radim, znaš, ono, moram nešto da uradim. Po ovom pitanju, brate, vidim viski koji sam pio, viski kola, nešto je bilo, puna čaša uglavnom. Brate, ja uzem, majke mi moja jebika, brate, prolijem se po farmerkama i kao gledam, a umeđu vremenu jebi ga, brate. Aj, brate, ti si bag, brate. Šta radim, ali brate, znaš kad ne može, ne postoji druga opcija, to je jedino. Majke ti da si jedino to rešenje vredim za taj problem, ili šta da prekinem nastup. Šta da radim, ovo nije Ozzy Osbourne. Zato je bolje kad traže. Brate, legit, to Bog, niko nije, to niko Bog, nije provalio. Bog. A nije niko, niko ne bi ni provalio, da ja nisam, mislim, sad rekao. Da, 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 bravo, brate, bo. Brate, vrhunska fora. I to vrhunska fora. To je mnogo bolje kad se radi ono iz dva. Iz dva bloka, da. Dva bloka, po pola sata. Ja volim isto to. Pola sata možda i držiš šta god, evo. Isto, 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 isto. Da. A, o, čuku, brate. Ali izvukao si se kao James Bond, brate. Jao, brate. Sad više nisam, kad sam rekao. Da. Jede ga, nema veze, ali vidi, brate, ja isto moram da kažem za ovo. Ja bi ovo ispričao, ovo je do meni do jaja. Ovo je do jaja, brate. Ne kažem da ne bi to uradio. Brate, snalažljivo. A šta bi bilo da je nužda broj dva krosan u džep i kao, jao, ljudi. Tako je. To nije samo vizualno, to ima, brate, i nas. Osjeti se, znaš. Da, da. Pa kao, pošto je, brate, ovo ne smrdi, pa nisam jao ništa. Idi, bre, u kure. Ali snalažljivost. Snalažljivost na nivou, ono, Jackie Chan-a, brate. Svaka čast. Sad sam, brate, prodao fazom. To je to, sad, brate, naš. Sad sam mokar odmah na prvoj pjesmi. Mene će rokne struja, brate, ali ovaj... Da. Ma imao sam fore kad mi se ono, znaš, najedem se mesine, brate, i ja kad pojedem puno, brate, ne mogu da funkcionišem, hoću da se povraćam. Ja, to dosta ljudi, pogotovo pred nastup, kažu da... Ne valja se jesti. Ne valja se jesti. Ja uvek 15 minuta pred nastup jedan i odmah čim završim. Jedan, ako je moguće, mislim. Brate, ja ne mogu zbog koncentracije, zbog svega. Ja najbolje sviram kad sam gladan. Ja nema šanse. Majke ti! Nema šanse. Ja ne mogu kad jedem, ne mogu da sviram, bre. Nema šanse. Već krenemo da se pipkam, brate, ja oposam, brate. A oposam odmah? Moram, kao, brate, jedu mi se organi, kao sami sebe, brate, moram da jedem, majke mi. Ozbiljno. A dobro, ti si u treningu to, ali, brate, meni je loše, mogu, mene spusti. I pre sam volao da jedem, i pre sam volao da volim da jedem, baš. Jel da? Mislim, ono... Šta cepaš ovaj, čuo sam da ovaj, prvučio si nam da je dobro za meni i njega za te mikšekove. Za koji se ugojiš? To, a? Šeka? Pa da, dobro, mislim, to već kao... Dobro, to sad već šta. Znaju, ja i znaju. Ne znamo ja i šumi, brate. Nego, kao, dosta je pričao o tome. Da. Ovaj, po brate, ovsene, mislim, ugljeni hidrati za gojenje. Da se šiba. Pa da, imaš te gejnere, imate sada svuda dostupne, brate, prodaju ih u Maxiju, u Liliju. Presimo, da se cimaš, ono, ja iz Rakovice, 53-ka, zeleni venac, ono. Pan sport da nađem, brate. Pa nosiš. Sad, brate, bukvalno na trafici prodaju. Da. U zdravoj hrani, da. Da. To je dodatak, kao da. Pa dodatak. Da. I šta najviše ono kao se jede, brate, šta piletina, pirinač, je li to ta fora? Piletina, ako mene pitaš, najgora. Najgora? Najgora od svega. Nemoj zezati. Da. Što to? Zato što, brate, mnogo komerc. Komerc mnogo, a? Mnogo se jede, da, i brate, moraju da je, ovi što uzgajaju, je li tako, moraju brzo da je dobave, je li? Aha. Špricaju ih onim hormonima, estrogenom, zemancijama, 100%, to nije teorija zavere. Dobro, da. Odneseš, brate, analizu da ti urade i vidiš. Tako da ćuretina je bolja opcija, nemam pojma. Ćuretina? Pa da, mislim, koje god meso. Ja ne znam da sam nikad tu... Ćuretina? Ne znam da sam probao. Ja jesu. Brate, isto. Pa slično, samo malo žilavije. Žilavije ima neki bato, da. Malo je žilavije, ali zato i žilavije. Aha. Da, zato što nema... Pa da, estrogen ti onako napravi da bude onako... Sločno, da. I to i jedaš ćuretinu, uglavnom. Ba, mislim, jedem i piletinu samo, ako me pitaš šta je bolje ovo. Bolje ćuretinu. Što mi znači bolje ćuretinu? Ćuretina, aha. I jebo ti, s ovom kokoškom nisam znao šta ću, ali ajde sad ću... Mene nekako ono pile, bre, kad ga vidim, onako, bre,
Žao ti ih bude. Pa ne bih da mi kaže gadno, odvratno mi je bez ona kod čelava. Koja razlika, brate. Onako, ja. Pa i Ćure isto, brate. Ćure, brate, kako se kažu. Pile od Ćureta, brate. Kako se stvarno kaže pile od Ćureta u piću? Ne znam, brate. Ćure. I Ćure isto. Da, šta ima isto, brate. Kao da, kao guliš se... isto je, brate. Da, da, da. Samo nema onaj ovdje, ono. Aha. Nema. A nema bradicu, to. Krest. Pa nema, krast. Da. Krast. Krast. To. Šta im, služi to? A može ta krasta, brate, da se stavi u, brate, krastavac. Šek, da se izme? Možeš, brate, gore kao dodatak. Da staviš onako umjesto višnjice, kao, staviš ono žilice. E, moj Milenko, šta tebi pada na pamet, ovo je strašan podcast. A ljudi podcast. Snimaju. Ovo je strašan podcast, tri kamere, gledaj ovo, i bubicu imaš. Jedan, jedan, dva. A reci, generacija Z, još jednom, brate, za koje je ostao do kraja? Generacija Z. Oh. Oh. Jel ovo pop... Ne, ovaj, no, ide... Jove, ovaj, brate... Ajde, Šomi, ajde, ne, ajde, ja, mešaju nas dosta. Ajde, Galebe i Zagreb. Mešali su nas, dobro, sa Popovom ne toliko. Sa Popovom ne toliko, možda jednom, dva puta. I sa Nućijem. Sa Nućijem, pa kao. Ozbiljno. Pogotovo sad. Molim te, malo pričam. Sad ću opet, ja čekam, leću sezonu, opet će da nas ubiju, zato što je lik odlučio da bude na dijeti. A... U trening, i on se bacio isto mega. Nući. Da, mega. Aha. Se bacio na zdrav život. I smršaće, a tad kad se ja ugojio i on je bio ugojen, jel su nas mešali brda, brate. Ozmjeno. Desilo mi se u Požarevcu, imali smo neki nastup, to je bilo pre brda. Brate, sedi on pored mene, ili ja pored njega, kako god, u backstage-u i dolaze ono ljudi sa slika. Brate, prilaze meni, devojka prilazi meni, kao, e, kao Nući, možeš slika, kao, evo ga Nući. A kao, znaš, kao. Nemoj se! Brate, Nući, buraz, još Nući je tad, sjeća se, pevo je sa slomljenom nogom, imao je polomljenu nogu. Aha. Gips, brate, na bilo štaku lik imao, brate, to je pakao bio. Tih, ne znam koliko se nosi gipsa na mjesta. Pa mjesta. Da, i to letnja sezona, cijelo ja, letnja. Da, baš kad ne treba. Da, brate, znači opet bio prepoznatljiv. Da, da, da. Imao je gips lik. Da. Razumeš? Da, i kao, znaš, kao sa mnom da se tako dešavalo se, da. Znači, čekaj, zbog brade, zbog lika, zbog čega. Brada, pa čim imaš bradu, brate... Ti si Nući. Da, zato i nosim kačke, znaš, nikad... To, to, na, da, Nući ne nosi... Pa da ne pišu, a... Evo ga vidi ovaj Nući. Alo, vidi isti, alo. Pa skoro si rekao u Budvi, šta ti u Budvi isto startao nekli? Jeste, da, on je snimao tad, on nije bio u Budvi uopšte. Nući? Da, on je bio negde. U Švajcarsku? Random negde. Reci. Nije, pa ne znam, nije ni bito, bio je negde. Negde, van Crne Gore. Brate, imao je crvenu kosu tada, jer se snimao spot za Zovite doktore. Aha. Da, ja, brate, i što je najgore, da, to nisam ni rekao. Ja, brate, idem s vojažem u tom momentu, hodamo. Aha. I prilaze meni kao, he, Nući, brate, slika. Rekao, brate, rekao, nis, a ja se o farbu plavo. Ono, blajhanje, mada ispalo to žuto, odvratno. Aha. Ovaj, i, brate, kao, Nući, može slika, rekao, brate, prvo nisam Nući, drugo, brate, Nući ima crvenu kosu. Da, da. Već mi nije jasno šta je isto, brate. Šta hoćeš ja sad svako više, ko ima bradu, buraz, da, je Nući, brate. Bukvalno, brate. Kako ovaj, to pobežu? Kao, ma ne seri te, brate, čekaj, daj, brate. Ja rekao, buraz, znači ga zovem na video, ono. Kao, brate, nisam Nući, kao, družimo se, znamo se, sve to. Nisam Nući, buraz. Jebat. Ma te, brani, seri, daj, ono, znaš. I samo, ja bi ga nasliš da hodaš. Brate, to uopšte nije... A jesi nekad, brate, ono, napravio foru, brate, da kao, da, da, jesam. Jes, jes, a to, da, to ono, kad se ucirkam, brate, vu, pa, znaš, pa ti bude, ono, da. Da, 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 da. A mi bude žao, iskreno. Pa šta? Jer neko možda stvarno misli da sam Nući. I dođe, brate, ono, u jekara, brate, kao, aj, kao, znaš. Da, da, kao, sliko sam se s Nućijem, brate, ono, ja retam. Ovi ga, da. Da, znaš, ja retam. Zamisli to, brate. Ja sprdaju posle, znaš, loše je, realno je loše, brate. Jeste, brate, znaš, da bi si tu. Učinio si mu uslugu, brate, ako mu kaže, nemoj, brate, jeste, da se, ono, jeste. A u sine, nemoj. Ali nije to loša fora za ove menadžere, brate, da jednog pošalju, brate, u ja Stuttgart, da drugog u Düsseldorfa. Legit, pa, brate, koliko sam s njima, stvarno mogo bi... I, brate, lova dobro. Da, od prilike, da, njihove fazone, ma da, repertoar najme, nego to, fazoni, ono. Fazoni, to. Da, pa, pušta počnemo da ličimo i... jedno na drugo. To je to, brate. Da, mogo biznis, bi da skinem. Biznis. Dublen, kao. Možda bi vojažu pre mogo skinem nastup, zato što Nući ima, mislim, ima viši glas od mene. Kad se razdere na krpeva. Aha. Da, vojaž ima niza glas. Aha. Baš ima niza krpeva. Kako misliš niza glas? Misliš kao niza... Pa da, dubok, da, da. Pa da, dubok je dosta. Da, da, da. Dubok glas. Dubo, i Nući ima to je duboke momente. Ima, da, ali on Nući ima može visinu, u svojim pesmama... Ima i visinu, da. Aha. Pa ima, misliš na to? Pa mislim, ima i vojaž kad peva, ne znam, šta ima se, pancir, balerina, ali tako. Aha. Ali Nući, ono, kad se razdere... Dere, baš, baš, ne mogu da ga skinem. Da, da, da.
Da i ti već vojaža, znaš ono... Pa da, brate, provodimo vreme. Mislim da se mi više viđamo nego s porodicom. Kao. Pa da. Malte ne smo porodica. Pa da, prvo što si poslovno vezan, moraš da se vidiš. Aj drugo i bleješ po 12 sati družimo. Na putu, da. Pa da, i ovako se družimo, da. Privatno, znaš. Aha, aha. Pijemo kafe, ono. Jel da? Da. A i kad nije tu, pogledaš u nogu, evo ga opet, ono. Pa da, evo, tu je ovaj. A i kad nije tu, tu je. Pa kad mu je nešto, znaš, kad mu se nešto loše dešava, kreće mi sija ovde. A. Ja osetim. Spajdem, čula. Da, da. Sve će biti okej, okay, brate. Jebota, kako to, brate, to mi je fascinantno, sad to si, nisam znao ovaj, da čekaj, imaš... Čekaj, brate, kad recimo s djevojkom si nekom i sad ona tu vidi vojaža na nozi, kao... Možda nisam trebao... Što? imao sam gore nešto. A što misliš? Šta, prepoj se slikaju sa vojažem? Se slikaju s vojažem. Ne slikaju se, ali šta misliš? Možda ni ne skonta. Ne, ne, ga ne skonta? Pa, uglavnom ne. Molim te, šta si mi rekao, imaš ofinger, imaš cuclu, šta je još zanimljivo? Vrati se na početak. Imam još, brate. Šta imaš još? Neku bolest, stvarno, ono, najveću. A nije bolest. Nego? Ovde, brate, ovde. Šta imaš tu? Jedna devojka. Aha. Ali isto linijski. Ne, ne. Brate, znači nikad nemam ideju šta ću da se stavim kad odem. Ovaj, da to mi je do jaja, to mi je cool. Slušaj ovo, brate, ja dolazim tamo, u glavi mi je da mora da bude neka žena. Kao cool da bude, znaš. U glavi mi je bio ona San Andreas, znaš, ona riba sa lizom. Aha, da. To, Pulp Fiction cover. Aha. I, brate, još nešto je bilo aktuelno u tom momentu, brate. Da ona, znaš ona monahinja što puši kao. Aha. Bilo je ona na Instagramu. Da. Suddenly I felt nothing i ta, da. Ta sranja. Da. I, brate, dolazim kod njega i u fazonu, brate, ja razmišljam, brate, da nije isfurano ovo. Baš je isfurano. Kažem vam, brate, samo sam ja tetovirao ovo. Ono, na 50 ljudi kao. Aha. Znaš, brate, ako ne može to gurat, šta ćemo? Ko, brate, na šta ćemo? Ulazim na Instagram. Znaš, šta ćemo kaži prvo. Ulazim na Instagram, brate, story, ono, kad iđe Kružić, ženski, bato, paf, screenshot, Rocky. Jel me ze... Do, da, je, brate. To je ostalo. Ovo je dobro, ovo je vrhunska probaka. Kad sam poslao devojci, mislim, znamo se, očigledno, izlaze ti ljudi. Pa da, pa u prvim ti izlaze ljudi koje... Da, da, si dobro, da. S kojima se čuješ šta god. Da, sveća sam poslao kao, brate. Evo te, znaš. Evo te na nosi! Ja, koliko si ti debil, kao, morao si prvo da me pitaš pre nego što me istetoviraš, ako pa nisam tebe istetovirao, nego mene bude. Moja noga je... Sa tvojom slikom, realno. Da. Tako da, ono, šta ima, da. Ali ono, mislim, kao, drugarica mi je, čuva si dalje, nije... Da. Nije totalno neko random, ono. A čekaj, sliku njenu si... Baš tu, koju si naletio. Brate, slika ovako izogledala, ono. Story, našoj story, možda ga obrisala posle 7 sati, kao, ma sranje mi, kao, znaš. Da, znači, baš story. Ono ima i sad, kao, znaš, kao 20 sati, nisam nikad dolazio. Bila slika s kemom, ja bi s kemom istetovirao, znači, samo prvo što izađe i da je žensko. Mora bude, znaš. Aha. Misli da je stavila, brate, nešto da jede, tu, sorry, bi to bilo cool. Da je stavila, kao... Da je slikala šta nešto hasa, pa kao... Pa da, može bi bilo. A ne, mora da bude žena. A mora bude žena, da. Da, neću slikam, kao, položila vožnju uz okružje. Znaš kao, neću to, brate. Pa nevam. Znaš kao, okej. Ili screenshot sa drugaricom, ti si najluđa. Da. Nema ga ja ovo. Ja, brate, to su mi najveći kad... Pazi, ona okači svoju foru, brate, na... I koja je loša pritom. I sve... Kao, ja sam stvarno luda, kao. Ali ja sam pozitivno. Dobro, lajkuju ljudi to. Lajkuju. Da. Lajkuju ne ljudi. Znaš one ribe kao, ono kao... E, dok vi kao birate, ne znam pojma, ja kao pijem pivo i gledam fudbal. Znaš ono kao... To neko... žene stavljaju. Pa da, znaš ono kao... Ona je kao brat. Kao burazer, kao, znaš, žene fore, brat. Bio... Isto. Pa brate, šta da komentar... Pa, šta da kažeš na to, šta da kažeš, a? Pa brate, kako možda... Ja ne gledam fudbal, da. Nikad nisam gledao fudbal. Ne znam pravila, brate. Mene su ono u osnovi birali ono posljednjeg, ako moram. Ako baš nema nikog. Ako ne moram, bato, Aračkinje, Baračkinje, Roke, Zvojčika. Sa ribama najče. Nikad nisam volao, brate. Nikad nisam volao te sportove. Isto. Ni to, dobro, košarku sam trenirao, to ono da bi bio cool sam. A trenirao si košarko? A trenirao, bio retard i tu, ono, baš loš igru. Nego ono, znaš, kao svi treniraju, moram ja jebote, ne mogu budem... Hoćeo blame sam od... Pa da, brate, znaš. Da. I da se ode na basket malo se pije. Brate, ja sam uvijek više volio košarku nego futbal, ali od kad sam počeo da ga gledam, brate, skapirao sam da je baš do jaja. Ko? Futbal. Ne znam, ja nešto nisam... Znaš koje strategije, znaš koja ludila, brate. Ne, kapiram da je kompleks to, ne mislim ja da su oni debili što tuče i šutiraju loptu, nego... Ne mogu nešto, nije mi zanimljivo, ne znam, ne drži mi da. Vezano, ne znaš, šutnem re loptu. Da. Bukvalno.
Brate, isto... Ja sam samo, mi smo imali, brate, ono, sa školama kao, brate, turnire, razumiješ, i kao naša škola protiv... I onda imali smo nekoliko timova A, B, C, razumiješ, ne znam, C, C, ono, C najgori kao tim, a igra ako nema ko, razumiješ. I brate, šta je bilo, povredi se, brate, lik iz A, brate, brzo ću, povredi se lik ovaj naš, najjači. I ubacuje mene, kao, aj ti kole, samo stani tu da nas ima dovoljno. I ajde, kao, dođe lopta do mene, gledam, šutnem loptu i dam gol. Pobjedimo, brate. Eto, ba, to mi znači najbolj, to mi najjači gol. Ovo ljudi, klipujte, ovo je kaos priča. Pošaljite Ronaldo, brate. Pošaljite Ronaldo i ono... Možete izaberu. Iz C, brate. Zameniš, brate. Da. Či za ovo si stvarno svaka... Brate, da li dodem u Saudijsku Arabiju, brate, da uzmem milijone. Tamo je lova. Ajte, prodam ja. Jebote, daj gasi, bre, ovo, beži. Brate, nemoj me ovaj, da ti počne, smo pričamo o futbalu, bre, čovjek umjetnik isto koji mi bre, pričam, ja ođe sad o Ronaldo, o golu u zadnjem momentu koji iz filma. Što, brate, mili, nemoj da ti... ovaj, ajde, što mi... Kaži mi, brate, po nastupima, jel se cirka malo ono, kao da se malo ja, da gas, a? Ja, brate, vojaž ne pio uopšte, ne na nastupima. Čekaj, ne pije nikad ništa nikad u životu. Ništa nije pio, ni jedan alkohol, nije probao, pivo ono, nije probao. Ej, jebo. Nije probao, ne, baš uopšte ne pije. Kakav lik? Ja volim na nastupima, znači ovako sada sedem u kafiću, ne. A, da popiješ, da. Ne volim, ali na nastupima volim. Malo se razbudiš. Pa nije mi da se razbudim, nego, brate, ne znam, ono, kada vidim onaj, brate, Karl Lagerfeld, brate, u prvom redu ne mogu, mora popijeti, da se ne iznervira, majke mi, brate. Znaš, to da mi bude lakše, brate, znaš, jer ti imaš tu ljude možda koje ne gotiješ u publici, kao, aha, ja lično. Znači, znam na koje misliš, da. Ono, kao, znaš, ima i sise. Pa jel, ima, brate, dođe ono neki. I još mu je stegnuta majica. Pa dođe neki lik koji te možda nervira. Razumeš? Samo znaš pojavom. Da, kad popijem, brate, ono, mislim, popijem čašu dve, ne idem ja se useravam, da. I onda mi bude, ono, miran sam, znaš, mogu da odradim sve bez tenzije, znaš. Da, da. Aha, aha. Ali kao pa da, znaš, lupio, ali kapiraš. Znam, tačno. Stereotip. Brate, obišli ste Evropu. Uzduži bili ste, popio. Bili ste Australija. Šta još je od zanimljivih? Oni su bili u Americi, ja tad nisam išao. Aha. To je jedini put da nisam radio s vojažem. Mislim, ne znam koliko trebalo. 15 dana, da, ali oni su bukvalno sve odradili osim šta Azije i Afrike, jel? Nešto, brate, pa dobro, ne znam, Rusija, brate. Mi smo zakačili Saudijsku Arabiju, tamo isto bilo vrhunski, u Dubaju, brate. Bilo, da, mi nismo radili to još. A to je bilo nešto za svjetsko prvenstvo, ono kao... dolazi pivašće, ono. E, tamo mi je bilo isto do jaja. Jer je bio novembar hladni, kiša neka odvratna, a tamo ljeto, brate. Jeste, jeste. Pa dobro, tako i u Australiji. Ja, tako bilo, a? Da, pa njima leto, zima ime 10 stepeni. Da. Au, brate. Ovaj. Ali najbolje mi je, iskreno, Balkan. Jel da? Pa, najluđi su, a? Pa, brate, naši ljudi, osjeća se domaći. Meni naš, isto to vrhunski. Kad odem u, ne znam, po Evropi, recimo Švajcarska, Nemačka, izađem u nedelju da popijem kafu, gledaj me. Ništa ko da ću dobijem gajbu, ne znam. Ko je ovaj retard. Ne, ne izlaze ono ljudi. Pa ono, brate, kroz one venecijanere, onako. Da, brate, da. Znaš, kao, nemaju socijalan život, baš da, bar ta, naši imaju, ali pričam da, za, da. Pa, da. Za Nemce, Švajcarce, te originalne i to. Da, provali koliko su im, brate, žene bez veze. Kako su najbolje pa ribe Karen, sa Balkana. Karen, one. Karen, slavica, da. Ali, brate, bez ti, vrata, ono, ti druže, ja. Ti, evo, ja ne mogu da vjerujem, znači, žene sa Balkana, nebitno, mlađe, starije, su za Njemice, pa čak i za Amerikanke, bre, ono, bre, vrhunske ribe. Dobro, te i u Americi što vidiš, to su uglavnom naše, odišle. Da. To su, da. Da, ja, znaš dođoš i kao. To je to, pa brate, ne, neverovatno, kako su naše pa žene. Pa ne znam, meni to nije jasno da kao... Ove su sve nešto, bre... Da kao da je kultura takva negde da ti kao žena, mislim i kao muškarac, ali kao žena prvenstveno, kao neko nežniji pol, jel? Da ne vodiš računa o sebi, da. Brate. Da, on tešti brate, oladi, brate, tu kašiku, da. Ne znam, brate, da, šta. Dobro, ima neko je bolestan, jebi ga, razumeš. Ma da kapiram da i to može. A znaš kako, mi smo navikli na lijepe žene i onda je nama, jer pa ti nisi provalio je... kad odeš, brate, po Njemačkoj, po Švajcarskoj, kad vidiš one tamo Njemice i to. Da, ali ja se sjećam, ja kao klinac. Majko sve. Da? Ja kao klinac ugojim se malo. Keva kaže, što se ugojio, kao, da. Na što ličiš, kao, Keva mi kaže. Da. Tamo je ono. Jedi još. Oh no, you're fine. Da. Jo, look beautiful. Da, brate, ne izgledaš beautiful, buraz. Da, recimo, brate, smršaj. Nisi beautiful, mislim, da. Kao... Da, živa istina. Jesi beautiful kad skineš, bato. Da. I ne, znači, ne pričamo o devojkama, i muškarci. Da, i muškarci, isto, to. Ja, nema šta.
Ti je šal taj, brate. Daj, mišći mi to, brate. Evo, da, ili oni... Potrči, da si sposoban za nešto. Pa jeste, jeste. Nemoj da mi hodaš ko, brate, Michelin, ono, brate. Baš sam slušao lika koji priča kao, brate, kao nije fair jebote, sad kao ovi gojazni modeli, da ne kažem debili ženski modeli, kao, kao pa što, pa kao ja sam kao beautiful, ovo, ono. A kaže, brate, ova bre što, brate, vodi računa non-stop 24 sata, brate, nije. Šta je ona luda jebote, što kao? Dobro, mislim, jebi ga, to je opet, mislim, sad se vraćamo na da, bro, temu kompašno. Ali to su ti pokreti kao, naš, da. Protiv ovi, mislim, body shame-ovanje, naš, to. Body pozitivi te, što to. Mi nije jasno. Jer kao, postoje referentne vrednosti, ovo nije u referentu, znači sa tim nije dobro, mislim. Nije zdravo, ne znam šta tačno, zašto se zalažu. Da. Ko da se zalaže da se neko drogira, kao mi narkomani. Da. Znate, nije dobro, buraz. Logično, zašto te prozivaju zbog toga, mislim. Da. Mislim, ono, jebi ga šta da... Pa opet treba na sebi da radiš, jer ne treba niko da ti pomogne ako ne pomogneš tako, na sebi, živa, to je istina. Živa istina. Tako da, pa, brate, možda mislim... porodica samo je to. Jeste, DJ si, ovo, ono, znači stani, DJ si, za jebancije moraš da slušaš sve ono, a šta, brate, ono, kao pustiš kad hoćeš da se totalno... Nikad, šta da se... Da se isčiliraš, brate, lagano. Neću nikad se isčiliram, ali šta ne. Bi pustio privatno da slušam, brate, Viljedite, ono, Scott Storch, ono, Candy Shop, aha. To je moje, ono, to sam ko klinac slušao, brate, pa, dok nismo imali pa, net. Pa to smo taj, mi smo ta generacija, to je to, da. Jeste, to mi je bilo, mislim, to je bilo mainstream, tad su vjerojatno pljuvali kao, haha, Viga 50, prodao se. Da. A, brate, meni je to, ono, vrha. Mega, da. Dosta je, brate, muzikalno i mislim da je potrebno bilo neko znaje da ti napraviš takvu pesmu. Da, zato što, mislim, kad gledaš šta je bila ekspanzija trepa, recimo, 2017. 18. Mm-hmm. Brate, šta je to? Tri kanala, ono, mislim, evo vi znate, brate, vi ste, šta, kick, brate, ono, snare, da. Brate, i tvrd klavir, neka, ono, loop melodija, da. To. Da. Pa znaš, i šta je, brate, naša, mislim, kao američka produkcija, znaš, to, koja, bre, znaš, šta je Barbara Bobak, druže, za tu produkciju, brate, peta simfonija, ali bukvalno, znaš, 800 kanala, brate, jest? Istih violina koje nisu iste, mislim, kao, znaš, tako da, mislim da smo mi, kao Evropa, mnogo muzički, Kako ne, i ono, i kroz istoriju se, ma kakvi bre. Pričamo o ovim kao popularnim žanovima. Da. Ne slušam američki country. Dobro, pazi, mi generalno, ovaj, na Balkanu generalno, ovaj, je dosta zastupljen turcizam. Jeste. Turcizam kroz sve ono... Da, svi mi imamo ono... Zurne, to nam je nekako, zurle, znaš, kao volimo, brate, malo to da, da zaplače, a? Jeste. I dosta radi, volimo... Pa svakog radi to. Da, to je trap ovde u stvari. Da. To je taj kao... To je to. Neka, da. U redu sve trap, pusti ti te hi-hatove da se rolaju, ali brate, daj neku zurlu preko toga još da ga... Ne, ja mislim da je ono, Barbar Bobak je trap. Da. Neka, aha. Misliš, aha. Ona je trap, brate, to je trap. Ona ti je cool ovde, da, to je trap, brate. Ozmijem. Pa riba došla od ne znam odakle, da. Razumeš, napravila priču. Da. I to, brate... Hasluje, mislim. To. Da. Popularna je vole ljudi. Kao trap, kao teta fazon, čitav njeno... Da, cijel lifestyle. To. Pazi. Zato što uglavnom, znaš, kao trap, brate, lik što snima tamo na 808-ici i to. Aha. Brate, nije trap kad imaš 200 kinti u džepu, brate. Da. Nisi ti, mislim, znaš, okej, okay, možda ti je muzika, brate, ali nisi ti ispoštovao ove druge stvari, znaš. Mislim, da se vezuje kao... Ko što nije rock'n'roll ako popiješ jedno pivo kući i to je to. Apsolutno. Da. Ali ona mi je cool, Barbara baš kad pričam. Ona, brate, prednaš ono, napravila je repertoar koji se njoj sluša. Tako je, da. I na to je napravila priču. Da, i zaboravili su i ljudi. I to je super, brate. Ne. Mislim, džabolo što je prozivaju kao, ej, nemoj pjevaš tuđe pjesme, ne znam ko je prozivao. Mislim, meni je to debilno, brate. Prvo, video sam ono, neko je prozivao, pa neko je kao oglasio. Ko će da mi zabrani da mislim? Da, to nije ni pesma, to je pesma od autora. Da. U narodnjacima. To je to. Prodata 2-3 puta, brate. Izvođač pesme nije, da, nije uopšte autor svoje pesme, tako da to nije njena pesma. Možda ta jeste, ne znam, mislim čito. Aha, nebitno, da. Ali oni, brate, kupuju pesme, ono, autori svojih pesama. Da, pesma je od... To prvo koje je na... Nebitno od koga, naravno. Zato mi je onako napravila kao neku priču od nečega što ona kao sluša, što voli. Da, i odliče. A to su pesme koje... I onda se vraćamo na priču da ti ljudi vjeruju, brate, zato te i slušaju. Kao smo pričali malo prije o ne znam kome šta je bilo. I brate, ovaj... Izvini, prekinuo sam te. Nisi. Ne, ovaj, znaš, ono kao... Volim to je, to sam ja i čao. Da. I uspjela je. Čovjek iz naroda, to je najbitnije. To je najbitnije. Mislim, ja realno ne volim, meni je to sve
ja sam totalno drugi. Naravno, pa da, da. Ali sve, brate, ko šta sve poštujem, poštujem da... Ko šta uradi u onome, ono, pa, ko je real u tom real. Što radi pa, i to jest, da, pa mislim da, ne dođem ja kući i pustim, ma da dešavalo se. Barbara Bobak, Mix, Bečuke, ba to ja, ono, output, naplata rampa. Da, ali ne slušam to primarno, ali kao moraš da poštuješ nečije delo, jel da? Ja mislim da je to najpopularniji snimak od dva sata, ono, kod trenutno. Jeste, pa tako ja mislim ona i postala... Da, da, da. Dobro, nije to bio prvi baš. Ma ne, da, prvi koji je ono kao bilo po... Pa da, ali dobro, znali su njoj i pre toga malo, ali da, nije bilo uopšte. Nije bilo uopšte popularno. A reci mi, brate, imaš pjesmu na generaciji Z, Bonita, da? Jest. Kako je, brate, došao do toga, ono, kako si... Kako to prošlo, kako si čin? Tad se skontao... To je bilo pre dvije godine, tako? Pre dvije godine, možda i tri godine. Tri, ja? Ja mislim, ima tri. Sada više ni ne znam pravo ti kažem. Koliko nisam izbacio pesmu, ono, zaboravljeno je. To mislim da niko ni ne zna za tu pesmu, sad već kao koliko je prošlo. Tad se skontao sa Dalmom. Aha. To je, da, producent, svi znaju ko je Dalma. Da. Da, ovaj, i eto s njim sam, to je bilo i dalje vreme korone. Napravili smo tu pesmu, mada trebalo je brda se izbaci, sećam se. Da smo, napravili smo izmene 50 puta, da li će da bude ovaj vokal, da li neće. Znaš, pa dok je to izašlo, ali eto, pa uvijek sam imao neku tu želju da se oprobam i u tom, kao artist. Jel imaš i dalje? Jel imam, planove? Mislim, imam 10 demoa kao spremnih, da su stvarno top, da mislim da su top. Mm-hmm. Ali desit će se i to, sigurno, da. Planiram, pa radim na tome, da. Pa i treba malo da ga izgasiraš. Sad što je ušao, malo si u komfort zoni i ono, puštaš muziku, jeste, ali tako? Da, jeste, ovelo te jeste, malo jeste, to, jeste, znam, jeste. Razumijem to, razumijem. Ne, mislim, top mi je, ali hoću da probam i ovo, u smislu da izbacim pesme, pa... Da, teško je nek krenuti. Nek kapne, ba to, od Spotify-a. To. Viš da su svi kao, nisam ni ja lud, brate. Da, jeste, bre. Pa mora se kupe kvadrati neki, je. Pa, da se uđe u neke kvadrate, to je to. Pokupao vaše, brate, ovi reperi sve po... Ne ostaviše ništa za DJ-vi gitarista. Ja i dalje u devojačkoj sobi, jebate. Šta sam htio, jebate, da, šta sam zaboravio? I kako je prošla ta pisma, brate, onako, a? Brate, možda čak za mene kao, brate, totalni inkognito u tom momentu top, brate. Mislim, nije to prošlo, nije to hit. Naravno, da. Dalje, ostalo zapaženo tada, da. Pogotovo što ljudi, mislim, ja kažem, se zajebam kao da sam poznat među poznatima. Znaš, ne znaju ljudi, publika, ali znaju me svi iz posla, čuli su oni možda, znaš. Dobio sam benefite svakog od te pesme. Da. Tako da, A realno, brate, ono, tu si među ljudima koji prave hitove non stop, koji su non stop u tome, brate. Ne, ono, pa baš dosta, je... dosta, znaš, dosta i ja učestvujem u pesmama. Pa da, ne radim tehnički deo, ali kreativni, u smislu imam ideju kako možda nešto treba da zvuči, pa ako se usvoji, usvoji se, ako ne, znaš. Da. Dobro, da, tebi je to super, ti si DJ, ono kao, znaš šta bi možda zavozilo, da, kao. Da. E to, ja volim da čujem. Recimo, od Vojaže Euforija, to je bila moja ideja da se uradi ta pesma. Mm-hmm. Sve njegovo, naravno, melodije, tekst, biti radio Dalmo, ali eto, ideja kao cijel taj pravac da možda treba ponovo da se... Aha. Da, taj kao Scott Storch fazon. Aha. Da, to je bila moja ideja tada. Znači, on nije ni razmišljao, pazi, tad nije bilo uopšte toga. On ja mislim čak prvi koji je radio, možda nije prvi, ali... Jedno koji je radio još taj fazon? Radio je Cvija 2000... Da, kad je to bilo ono... Pa, da, kad je bilo moderno. Da. On je izbacio to, ne znam kada je izašto, 2000... Nije ni bitno, ali tad, kad je to bilo moderno. Da. To je baš... I poslije krenula koji... ekspanzija tih pesama. Da. Ono, 2000-te isto i taj fajn. A dobro je čuti savjet DJ-a, brate, koji zna ono publika kako diše. Da, brate, kako, tu je, brate, na terenu, brate. Znaš, vidim da ih smori, brate, taj fazon koji, znaš, posle nekog vremena. I to je to, znaš. Da ti uglavnom dobijaš komentare kao DJ, brate, kao uvek isto, kao puštaš. Brate, ne puštam ja isto, nego, brate, se ne izbacuju nove pesme. Da, živa istina. Šta radim, brate, da pevam, mislim. Da. Sad sam freestyle, brate. Mogu ja nađe neke stare, ali to im je isto, znaš. Da. Poneš ti 40% repertoara, 30%, 20%. Ali kao, znaš. A čekaj, kakav ti bio repertoar kad si bio van Vojaža, šta si ono roko najviše? Pa ja sam uvijek bio kao okrenut prema tom, kao R&B fazonu. Aha. Domaći strano. R&B, trap, commerce. Aha. Sve to što je urbano. I strane. Dobro, u početku ne, u početku sam puštao šta daš lovu, brete. Da. Kad daš dve glave, ba to može, naučit ću da sviram, brete. Da, osješ me. Korg. Da. Bukvalno. Ritam mašina, brete. Pa dobro, da ja, i ti, kako ti, to ti po BG uglavnom si puštao, jel? Jes. Bilo je vrhunski, ja? Bilo je, pa uglavnom u Beogradu, brete, možda sam par puta nešto otišao.
preko kao drugi grad. Šta si radio ti na Hajpu si spuštao, tako? Da. Aha. Tamo i dalje aktivna ta žurka u kojoj sam ja bio deo. I dalje sam deo, samo se ne pitam više toliko na učestvo. Kako se zovu te? Zone 6. A, Zone 6. Da, i to je baš bilo trap, znaš koji su to artisti se puštali tamo? Znate, taj artist, Keva njegova ne zna da on ima tu pesmu. Znači, totalni underground, veruj mi. Niko ne zna, ni gosti ne znaju. E onda kad smo vidjeli da to ne pravi posao, brate, da tu nema, znaš, ne za nas kinte, nema za nikoga, mora bre, platiš, brate. Da. Brate, imaš 10 ljudi iz obezbeđenja, to je ozbiljan klub, nije to... Da. Ono, rođendanica s onim. Da. Da. Onda smo malo krenuli i mi, brate, da idemo u korak s vremenom. I onda si vidio da je to. Pa da, taj, ono, ubacivali smo Džala i Buba su bili tada aktualni baš. Aha. Da, ubacivali smo malo cijel taj fazon i onda je krenula i kinta i onda se nismo ni vraćali. Ne, pa gdje, što bi se vraćao? Pa da, mislim, jedno je šta ćeš ti kući slušaš. Pa to je, pa, brate, da, to najbolji pusti, da. To smo ti ja i Milenko, ja i Burazir. Znači mi, brate, smo to ostali, ono, heavy metal, ono, narkomani, znaš što ne fore. Ali so, ja ne, nego kažem, pa to ti kažem. Heavy metal rockero. Pa ne znam sad sve po žanrovima, ali, ono, malo tvrđe. Disturbed, ne znam, Slipknot, da, to mi je gas. To. Pa to, o tome ti pričam. Ali, brate, radimo, brate, neke stvari koje... Mislim, donosimo da, ovo i super. A opet ide da si u muzici, brate, sviraš. Opet si u muzici i živiš rock'n'roll, svakako. Pa nema publike, mislim, ti bi svirao to da ima publike za da, to, jel da? Pa da, mislim, mi sviramo i dalje ne to. Ide, da, ali, znaš, ono, uzak je krug, ono, kao, znaš... Da, imamo mi rock band, ali to je, ono, nije, nema tu mnogo ljudi, naravno, i ne treba ima sad da dođe ljudi, šta ne? Ima, da, sve je puno, hajp, i napunimo hajp. 19. dođete u festi, nemoj da pričati, da. Nije puno ljudi, kad je puno ljudi, nemoj da seci ovo. E, brate, imamo neku foru tu sa Sefom, brate, znaš ono, nasumično na 4 broja izlupaš i, brate, ako otvoriš možda dobiješ, brate, nešto, ali gosti bi trebali to da daju humanitarne svrhe, mislim. Logično, da. Da, logično, a komentari dolje kucaju svakako, hoćeš da... Ajde, probaj da hoćeš. Da probaš, a? Ajde, vidimo da hoće, brate. Ajde, brate, na bodi ga je. Koji su bravi? Pa, ajde, poslije ću ti reći. Ej, jel šta? Nije. Znači, bilo bi zeleno da jeste. Ali vi ćete svakako pokušavati to i dalje. U komentarima, da, hvala vam što ste gledali. Bio ovo još jedan podcast, Lokal broj 3. Sa nama je bio Jove, sjajni lik, mi smo ga tek sad upoznali. I znači, brate, baš sam se oduševio nekim tvojim pričicama koje sam ono, znači, vrhunski. Biće zanimljivo, gledajte sve. A možete, znaš što je dobro, što možete podcast i od nazad da gledate. Bukvalno sve, tu uzimati svega, možeš kako hoćeš da gledaš. Da. Tako, nema šta, to je to. Gledamo se u sljedećoj epizodi. Bravo. Ćao, bravo. Thank you.